William Shakespeare je jednom prilikom u vračarskom kafiću rekao: "Svet je zanimljiv onoliko koliko je čovjek radoznao." Ja imam teoriju da nema manje znatiženih ljudi od onih koji ništa ne znaju. Njima je život livada, mada i znatiželje ima jednu granicu, ne postoji iskustveni odgovor na pitanje kako je to biti mrtav. Ali da ne mračim mnogo na kraju ove nadasve čarobne 22. godine 21. veka, nego želim svima da poručim da će nam u novoj godini biti još jadnije i gladnije ako se ne budemo uljudili. Pristojnost je reč za 2023. godinu. Gost današnje epizode podcasta, na moju veliku radost, ja jedno čekam novu godinu zato što mi dolaze moji omiljeni, ne mogu kažem likovi, ali ljudi omiljenog zanimanja, to su ljudi koji se bave između ostalog i astrologijom, Aleksandra Sanja Perić, ćao Sanja. Ćao Dule. Jao, koliko se ja tebi radujem kad bi ti znala. A što ne vidi, ja se radujem, pošto ja radio obožavam, ja sam totalni radio fanatik. Dobro. Čak i na onom mom Astroremiksu koji sam svojevremeno, pošto mi niko, znaš da si prvi koji me zvao u goste, znaš da ja već 99. koliko je to prošlo, znači 23 godine. A plaše se ljudi, brate. Ma, ne. Ja ti kažem ja da nemam otisak taj. Ja ti kažem da se ljudi plaše. Ali ti si mi prvi pozvao u goste, da. Razumeš, prvi put gostujem, znači za 20 nešto godine, razumeš, negde, igde. Dobro, ćeš sedneš ovdje da ja budem tebi gost. ne, baš mi je super ovdje. Dobro. Da, i na tom nekom Astro Remixu koji sam otvorila svoje vremeno na Mixcloudu, razumeš, pošto kao nikome ne zovala, zato ću ja sama, znaš, napravim radio emisiju i da pričam. Slušao sam ja, pričam, to me je to okej. Okay, ja. To sam pisala radio emisija, razumeš, kao to. Ali jako dugo nisam, radila sam na Sitiju 90-ih, to je 97. 8. kad je Gorica Nešević, Suzana Sudar, kad su bile tamo i to je bilo super vreme, mislim, baš je bilo dobro. Dobro, evo sad kad si pomenula Goricu, pričat ćemo i ovoj godini koja će biti iza nas uskoro, a i godini pred nama. Meni je jedan od najstrašnijih događaja koji se desio to, da mi je Gorica umrla, zaista, to je moja kuma i moja jedna najbolja drugarica u životu koju sam imao. I nekako sam jako teško to podneo i dobro, naš kažu ljudi ono 40 dana pa pusti je neko ode duša tamo, ali ja još uvijek ponekad sanjam, tako da nekako je ne puštam, još uvijek je držim za sobom, ali nećemo o ružnim stvarima da pričamo. Ne, to mislim definitivno. Ja sam tebe primetio, pošto ja sam kao i svaki normalni muškarac hipohondar i ono, i kako se kaže ono, i plašim se smrti. Ali da okrenem na priču na drugu stranu, jako mi interesuje astrologija u smislu zato što je meni nekako, volao sam istoriju kad sam bio klinac, a onda sam provalio da je trend u svetu i u stvari kod vas koji imate malo više iskustva i koji ste vešti sa rečima, vi umete jako dobro da interpretirate neke stvari koje mi obični smrtnici ne znam. I kod mene je kod tebe privuklo taj tvoj narativ, ta tvoja logoreja po kojoj ti objašnjavaš mnoge stvari na jako čudan način nekim ljudima koji ne mogu da razumeju i nisi za svakoga, što bi ja rekao. Nisam ni malo. Ti si baš VIP, ono za nas pametne. Znaš kako mene najavljaju ljudi kad mi ovo preporuči neko naša klijenta, on kaže, idi kod Sanje, ona ti je astrolog, nešto ona tamo drugačije radi, znaš, niko ne ume ni da objasni. Ja to uvek kažem, ja ne mogu da budem stavljena u žanr, znaš. Dobro. I ako gledamo astrologiju tako, malo iz ugla pop kulture, ja stvarno nisam u tom smislu kao tradicionalna astrologija, pa sad tu imaš pravila, pa ovo, pa ono, mislim, to kod mene ne ide baš tako, kako bih ti rekla. I razmišljam samo šta ću prije da kažem, znaš, ono, nekad za to. Ja kad sam ušla u astrologiju, ja sam ušla ne zato da bih videla, dobro, okej, da znam šta sam u podznaku, da vidim šta je to, ta moja natalna karta, znaš, kao i svako. Ali mene je više tu fascinirala da ostanem u astrologiji, znači, kako to je svuda, znaš, jer astrologija je kao jedna dvorana ogledala, gde se svaka stvar ogleda u drugoj stvari, razumeš? Dobro. Bukvalno je u svemu. I to ti je najbolje, znaš kako ja objašnjam ovim astronomima, pošto su oni vrlo onako rigidna jedna, kako ti kažem, struktura. Dobro. Gotovo kao inkvizicija, znaš, ja sam negde srećna što su se pojavili ovi ravnozemljaši, tako da su makli malo fokusa astrologa na ravnozemljaše, da ih love, razumeš, ali oni su jako rigidni, jako protiv astrologije, mislim, to je jasno. I onda kad ja pričam, znaš, sa nekim astronomima, onako nađemo se i sve to super i onda uvek tu krene priča kako astrologija je prevara i tako dalje. Ja ne krećem, znaš, od toga, imaš mesec, plime, oseke, znaš, to je nekakav standard, znaš, mislim, jako pogrešan, jer to je više astrofizika i tako dalje. Znaš, ne ukrenem jednu onako kao bajku, onako laganu, jedan narativ, znaš, ih
vodim, opustim ih. Znaš, krenemo, reko, bilo je, znači, šest planeta, pa 1781. otkriven Uran. Baš tad, znači, kako gore, tako dole, imamo Francusku revoluciju, buđenje svesti, prosvetitelji, znači, menjaju careve i sve ostale, razumeš, nešto se budi, budi se svest, budi se nešto što ostaje, znači, tog trenutka s nama zauvek, razumeš, jer to ti je ko Šredingerova mačka, znači, možda je živa, možda je mrtva, te kako otvorimo kutiju, onda imamo jedno stanje koje menja našu svest, znaš, to će onda našto idu kvantne, znači, postoji milion verovatnoće paralelno koje funkcionišu. I sve dok mi to ne znamo, to nije bitno. Ali onog momenta kad mi dobijemo neku informaciju, to menja našu svest. A takve otkriće kao što su planete, one menjaju kolektivnu svest istog trenutka. I zato kad god se otkrije neka planeta, tada imaš adekvatna dešavanja na Zemlji 1/1 koja kreću, znači kažem kao tad Francuska revolucija, pa onda znaš otkriće parne mašine, mislim i sve ono ostalo što je Uran, taj Uran od te godine mi zapravo otkrivamo i ne možemo da ignorišemo da smo ljudi pobune, da smo bića pobune, da postoje reforme, da smijem da dam otkaz danas, da smijem da se razvedem, da mogu da odem od kuće, da svašta nešto. Znaš, to je, pre toga je bio mrak. E onda 1800... Pa da, oni su možda to radili, ali iz nagona, iz instinkta, ne razmišljajući, a drugo je kad ti osvestiš to, pa ljudska prava, to su isto godine Ustava u Americi, znači povelja Bill of Rights, razumeš, pa da, znaš da se prvi put pojavljaju sve te stvari za koje se borimo i danas. Onda imaš Neptuna, 1846-a, naš Neptun je inače princip, kao što je Uran princip pobune pre svega, tako je Neptun princip jednog lirskog zanosa, odnosno potrage za savršenim, za božanskim, za idealnim, za onim nedostižnim, što će zauvek ostati nedostižno i hvala Bogu da je tako, da imamo tu muziku da nas inspiriše ili ne znam šta, i u tom 19. veku to je ono što zovemo, znači klasici, svi su tamo, znaš, i Čajkovski, i Mendelsohn, i Chopin, i Van Gogh, Renoir, razumeš, svi su tamo, i u literaturi, znaš, sestre Bronte pišu ljubavne romane, razumeš, koji će da inspirišu i zanose, znaš, još vekove kasnije, i Byron i svi ostali, znaš, i onda krenem tako da im objašnjavam, razumeš, šta? Kroz to. Kroz to. I onda dođem do Plutona, onda sam bukla ovu majicu, moram malo da... Ali Pluton nije planeta. Pluton never forget, pa dođemo do Plutona, koji je otkriven 1930. Ja sam ga branio svoje vremeno, bila je neka emisija... Pazi, sam i astronomi ga brane, znaš, on tu nije skroz do kraja, ni tad bilo te 2006. Ne, to je bilo potpuno bez veze. Jeste, 2006. godine, tačno se sećam, na 92. smo radili emisiju Pomenuta Gorica i ne znam koji je još bio Ćirilo, i glavno mi je bilo to, mi smo protiv toga da se ukine Uran kao... Pluton, da. Da, Pluton, u stvari, ne, Uran, Pluton kao planeta. Pošto je najgluplje, kao imamo svoje planete, zašto bi neko ukidao? Ja ti objašnjavam zašto je to, znaš, nije to sad šta ko misli, znaš, nego smo mi prizvali njega u svest, znači prosto mi smo ga observirali još te 1930. kad je Pluton otkriven, znaš, na Zemlji, depresija, znači u Americi, krah berze, sva ta sranja, gangsteri, prohibicija, ovamo fašizam se diže, Niče, volje za moć, Schopenhaureva sila. Šta fali onda Plutonu? Ja volim te. Ne, ali on je prosto probudio to već kod nas i ono ostaje. I sad ti kad ga makneš kao nema ga, znaš, jer sunce je ego i taj sunčevi sistem je ceo naše pojmljenje nas. Taj Pluton kad ga odbaciš, a desilo mu se ono što Pluton jeste u horoskopu, u astrologiji, znaš, biti odbačen, isključen, eliminisan. Daj beži ti mali, da, da. Patuljak, patuljak, razumeš? I, znaš, i onda on šta radi? Pa znači lomi, ruši, udara, razumeš? Kao i svako ko se tako, pa ne da se brani, nego mrzi. Ja nisam pila, ja sam kobac. Mrzi, znaš, i prosto taj potisnut, ja mislim da su astronomi negde time malo zakuvali cijelu ovu čorbu na planeti. Stvarno. Pa mislim, ja smem da mislim kako mislim, da me shvatiš. Ja uopšte ne tražim niko da se slaže. Naravno. To, naravno. Evo, ja se slažem, ja imam super otvaram teorijem. Kao jednu širu percepciju, razumeš, pazi, taj Pluton, mislim, on inače predstavlja energiju, znaš, koja je rušilačka u bazi jer živi u idu. Šta je još 30-ih, znaš, Freudova psihoanaliza dobija na zamahu, bukvalno sve što nađeš na Wikipediji, 30-te, znači krah berze, Freud, Niče, Schopenhauerov hir, slepe volje, onda prvi horor, znači u istoj godini, znači 30-te otkriven Pluton, 31-e izlaze Dracula, Dr. Jekyll, Mr. Hyde, Mumija i Frankenstein u jednoj godini. I City Lights, Chaplinov, naravno. Dobro. Ali hoću ti kažem,
horor se pojavlja, znaš, ono što jeste Pluton, znači kao jedan kralj hada, hada podzemlja, znaš, i svega, i ovaj poplava, ona velika u Kini koja je do dan danas ostala, znaš, ono 2 miliona ljudi stradalo, a poplava to jeste Pluton kao jedna reka koja se prelila iz tog ida, razumeš, i naravno da je išao fašizam i naravno smo prvo morali da ga osvestimo kroz rušilačku volju da bi krenuli da ga peglamo, da ga sređujemo, znaš, odnosno ne da ga peglamo, nego da shvatimo da ta energija, tek kad, znaš, ne šta je to? Pluton je u stvari, ljudi često mešaju Marsa i Plutona, u smislu, kad pričamo ovako, ne u astrologiji, dođeš s koncerta i šta kažeš, kako bila dobra energija, znaš, i to ja kažem isto, svi kažemo. U stvari, to na koncertu smo doživjeli, to je snaga, jer to je Mars, razumeš, Mars daje tu čvrstinu i to mnogo smo jaki i Mars lako okine svoju višu, da kažem, oktavu neku koja se zove euforija i oduševljenje. To je Mars, znaš, to ti ono kao idu rat, vojnici nekada. Da, da, ono kao ajmo, pevamo, juriš, navijači, idemo, navijači isto. Jeste, da. Znaš, dižemo, ali to je Mars. On može da okine energiju, ali to je Mars. A energija je najčešće, ona je u svima nama, evo sad Uroš ti i ja, znaš, ona je u nama, u svima nama je i mi smo najčešći i najveći deo života nesvesni nje, dok se ne digne. A kad se digne, tad znaš da si lud. Tad znaš da ako je pustiš, znaš ono stanje, kad te zadnji put neko iznervirao tako da si znao da moraš da pobegneš, jer nećeš moći da se zaustaviš, na primjer. Po juče. E, to je Pluton. Aha, dobro. To je Pluton. Ali dobro, ja sam ga savladao, ja sam naučio vremen. Tako je. Ranije nije to bilo tako, ranije se išlo direktno u okršaj, a sad sam naučio da se, da se okrenem. E, to ti kažem, možda naučiš, da udahnem, možda da nađeš svoj način, ali prosto Pluton ne samo što je samo rušilački, to rušenje služi nečemu, zato što tako kažem ti, menjamo svet, menjamo svašta gde, nešto. A gde je on sada, šta on radi sad? On je tu. On je svuda, pazi, onaj tvoj status za 2022. Dobro. Svaka rečenica je Pluton. Svaka, znači on je svaka rupa ovde i svaka ruševina i ovo što su preorali ceo grad i svako zagađenje, znaš, sve to sve što je, što uništava, znaš, ti naši nebitno prevozi, uđeš negde, znaš, sve to što je rasklimano, samo što nije propalo, znaš. Evo ovo stolica, na primjer. Sve, da. Sve Pluton, znaš, to ti je sve Pluton i Plutona imaš sad koliko hoćeš i gde hoćeš, sva ta govna na ulici, razumeš, sve, ovo u ljudima crnilo koje se dešava, ta mržnja, to crnilo kao, znaš, jer ovo što imaju, na primjer, ali čekaj, moram to da ti kažem isto, znaš, Pluton, znači, on prvo kreće kao, ajme da kažemo, loš, odnosno, kao jedna emanacija zla. Međutim, ti Plutona, znaš, svako od nas imao taj moment da, ne znam, raskid, nešto ti se dešava kad si mlad, razumeš, gubitak neki i tako dalje, osjećaš se očajno, jednostavno nisi kao drugi, pa si sjeban, kao ovi mladi danas, isto, to se ništa ne menja, mislim, svi prolazimo kroz to. E sad, mi smo imali malo sreće, znaš, ako si rođen 70-ih ili pre, znaš, da, kažem, svi koji su rođeni 70-ih ili ranije, razumeš, imali su malo sreće da mogu da nađu neku tu kao preobranu muziku, ovo, ono, znaš, pa se malo, kao ako se raspadam, da se raspadnem, brate, do kraja, da me slušam muziku, da me radi ova tuga, bol, očaj, šta god daje, i onda u jednom trenutku, znaš, ti osjetiš kako si lagan. Znaš, kako si dan put postao lagan, a ta energija te diže i s njom ideš, znaš, ono kao jebati, ja sam ovo preživao. Znači, ono, preživiš smrt na nogama, znaš, da. I onda ne čekaš sledeću situaciju da se raspadneš, nego kažeš, ej, daj ponovo, ono, znaš, mislim, ja se sećam mojih takvih nekih perioda, znaš, u Skjuri, Disintegration, koji je izašao, koji je savano, rekao, daj da se dezintegrišemo, znaš, dobro. Taj Pluton, kad ljudi idu tako, kad dožive više malih smrti, i dizanja, jer on, to je energija koja se obnavlja, da me shvataš. Onda dođeš dotle da ti možeš i da ga kanališeš kako treba i da znaš kada ćeš da pustiš to nekontrolisano, a kad nećeš i čemu on služi, ali mnogi ljudi beže od tog mesta, nisu imali to, pogotovo danas kad gledaš i mlade i uopšte, nego beže, znaš, da li na Instagram, TikTok, ovo ono, nije bitno, i onda to, kako ti kažem, to onda radi destruktivno. Da, ne, vidi, ja kad sam bio bolestan, jedini put u životu, kad sam imao problem na zdravstveni, da li ću da umrem ili neću, ja sam pevao sve vreme ono Three Little Birds, Bob Marley-a, i onda sam sad, ono, to je pesma koju su usvojili Ajaxovi navijači, i onda ja kad čujem na Ajax areni da ceo stadion peva tu pesmu, ja prosto, ono, znaš, doživim neko ludilo, ali onako, znaš, lepo mi.
kao neki, znaš, neki, osjećam se kao da sam doživio orgazam, kad tako nešto, znaš, kao milion ljudi peva tu pesmu koja je mene izvlačila tad, kao idem ja po parku i kao razmišljam, čekaj, brate, nije valjda da ću da umrem, i onda sam ono kao don't worry about the thing that every little thing is gonna be alright. Jeste, to ti je to. Znači, tačno sam te ukapirao. E, čekaj, samo ne zaboravim da te pitam, kako su planete dobile imena? Zašto je Mars? Zašto je Mars ratnički znak? A to je po bogovima, znak? Po bogovima. Zašto je Venera ljubav? U to vreme ljubav? Rimljani su najviše to krstili i prekrštavali. Aha, to je ta fora, jel? I onda je to tako, onda su nastavili taj niz da slede Uran bog neba, Neptun bog talasa, Pluton bog podzemlja. I super što si me to pitao. Mm-hmm. Mislim, koliko Plutona prate kontroverze, teorije zavre, što bi rekao Vranković, ima ovo novo album, teorija zabave. Teorija zabave, da. E, a slušaj, znaš ti da znači sve knjige i astrološke i astronomske podjednako, znači gde god odeš, Pluton je dobio ime po bogu podzemlja Hadu, bla bla bla, osim na Wikipediji, jer ne znam 2000 koje godine, ne zna se ko je to plasirao, znači Pluton je dobio ime, tako kaže Wikipedija, što je 11-godišnja devojčica njemu dala ime po Plutonu Disneyovom crtanom liku. Da, on psu. Pa to je takav troll, razumeš? Pa nije tačno. Ma ne. Pa da, pa naravno da nije tačno. Ne, ali hoću ti kažem, što, brate, već ste ga izbacili, dostaviš. Čekaj, Venera je ljubav, je li tako? Afrodita, da, to. A šta je zemlja? Zemlja ne postoji u toj fori, je li tako? Ima, imaš boginju zemlju. A čekaj, šta kao, ono, znaš, kad ti kažu, debi je Venera, ti je u trećem polju, debi je zemlja. Pa ne, ti si na zemlji, pa ti si na zemlji. Ti si na zemlji. Znaš, ja to objašnjam, rekom, mi kad mislim se, ako nas preselimo se na Mars, dobro. Radimo, znači onda Marsa nema. A, onda nema Marsa u toj zemlji. A šta bi mi onda, kad jada sam na Marsu, šta bi mi, gde bi mi zemlja bila? Vjerojatno u nekoj kući. U nekom ludilu, ono, brate, da mi ona, da mi stavi džak na leđe, otprilike, to je to. Ne znam, to kad radiš te natalne karte i sve to, eto, mene strašno zanima. Je li to repeticija? Na primjer, sad kad ti vidiš, ne znam, da ja imam u prvoj kući konja, lupam, dobro. Ne znam, ajde, mesec u prvoj kući, kako ti to tumačiš? Tako što se već nešto desilo 50 puta u toj prvoj kući u tom mesecu ili prosto kako sklapaš priču, ne mislim konkretno na mene, nego bilo klijenta ili već sebe ili tvog muža ili tvog drugara nekog. Znaš, ako svaki horoskop, znaš, ja recimo konkretno nemam pojma kako radim, zato što meni je to kako dođe. Inače u životu nemam plan. Da, pa to je nikad. To je super. Sve radim na instinkt. Znači, kako šta dođe, i ali najčešće, znaš, šta je ascendent, to je podznak i jako bitan, sunčev znak, i onda gledaš gdje otišao vladar. Naprimjer, ti si podznak Vaga. Jesam. I sad ta Venera, gde je, znaš, jer nije isto podznak Vaga kome je Venera u Jarcu ili u Ovnu ili u Raku ili u Blizancima i tako dalje, gde je, kakvi su aspekti, k čemu teži, šta traži i tako dalje, pa onda dalje gledaš i Saturna, uvek Jupitera, znaš, sve ono što te, da kažem, određuje neki tvoj, da kažem, metafizički ono svet. Izvini, Da. E, i znaš, nešto što određuje tebe, i onda je uvek redimo od toga ko si ti, znači, ko si ti u svojim, sa svojim potrebama i, kako bih rekla, ne idem toliko na predikcije, ono, desit će se to i to, mada je to jako lepo kada je, logično će se desiti i kada u tom trenutku, kad pričam s klijentom, nije to svaki put, naravno. Znaš, kada opet znamo da to mora da se desi, znaš, iz te priče, zato što je jedino logični sled stvari. Razumeš? Jasne. Zato što svaka ta planeta je zapravo jedan princip. Jedan princip. Znači, koji, znaš kako, Veneru, svi mi u Srbiji nećemo nikad živjeti kao jedan Italijan. Pa normalno da nećemo, zato što smo mi, okej, razumiješ. Znaš, razumno, oni su, mislim, oni imaju, brate, oni su i opušteni, znaju su opušteni, po njih komunikacija ne jenjava, znači. Naravno, oni su ono, blablabla, iz toga jest, sve to proizilaze. A Venera je prva komunikacija, znaš, i zato je ona isto bitna za ljubav i sve, jer uslov da upoznaš nekog i tako dalje, nisi samo kakva mi je Venera, nego komuniciraš, znaš da pričaš, znaš da se zainteresuješ, znaš ono, prosto da budeš, znaš, ili samo ćutiš, čekaš i čekaš da ti neko priđe. Sad si, ono, kad si pomenuo Italijane, oni zuje, oni su ili na Vespama ili pešače i da, to. Da, ali su ono svi sređeni, znaš, i obučeni, i moda, i estetika. Jeste, ali mi smo preuzeli to, evo idem u džir po gradu, znaš, kao subotnji džir po kafićima, ono, kratke kafe i dugi ručkovi, tako da smo i mi neki od nas smo malo
Italijana. Imaš, imaš ti te uličice u Beogradu, na primjer, neke kad uđeš kod Italije, znaš, i voliš ih i tako dalje, i kafiće, i mesta, i ljude koji tako kraju u kome živiš, otprilike, da. Znaš, ti ljudi koji uđu, znaš, onako, pa donesu tu melodičnu, kako ti kažem, ono, energiju i šta već. Dobro, ima i neki koji, ono, čim uđu, počnu da ih nekako pita nešto, tako da ja baš ne želim to. Reci mi još jednu stvar, samo moram te pitam. Ja sam, ono, kako se kaže, šarlatan, ono, uvek volim da se zezam sa autoritetima i sve to. Ali, znaš što sam primetio, jebate, kod tebe, kod Kamponeskog i kod moje omiljene Alenke, vi imate takav pogled, Bajo. Pogledaj sad ti, mene sad gledaš i ja bi stao mirno. Znaš, kao ono, zar morate da imate takav pogled da se ja userem kad vas vidim? Otprilike, znaš, kao, ajde, pijemo kafu, smejemo se ovo, ono, ali sad kad bi počelo nešto mi pričaš strogo, da, ja mislim da bi se ja ono ukočio, kunem ti se život. Znaš, kao, da, odakle, sad kao, znaš, vidi se da, znaš, ne mogu kažem da si čudna, ali imaš neki taj pogled, ne bi se ja zezao mnogo s tobom. Da, neka dubina postoji. Reci mi, jer vama astrolozima, ajde sad onako ja trivialno, a ti pričaj normalnije, naravno. Zar ti nije dosadno život, pošto znaš šta će se desiti? Jel znaš šta će se desiti uopšte ili je to forera? Da, pa ne znam. Ne znaš. Ne znam, ali znaš, ja ti kažem, meni to ne zanima. Ali ako dođem kod tebe, mene interesuje budućnost, mene ne interesuje što sam juče radio. Ali ja te ubedim da te to ne zanima i ja te ubedim što te zanima, da me shvatiš. Znaš, pa i bude fenomen. Ti super se provedeš, bude da, ti da, zabavno, bude da, ti interesantno, malo te izbunim, razumeš? Naravno, da. Ne, okej, okay, meni je to sve da, u redu, nego ti kažem, ono prosto, znaš, sad video sam da si ti... Ma ne, pa pričam, mislim daleko toga da ne kažem, znaš, ali nije ne, to osnova priča, znaš, nego ona ide kroz jedan, ja sam ti ko storyteller najviše, razumeš? To ti kažem, zato ja volim da vas slušam. Kroz, znaš, i onda ja tu krenem neku priču, ona me vodi, to je jedan tok. Da. Bukvalno ide, znaš, ja nikad ne znam odakle ću okrenem kada otvorim neku kartu i on me vodi i onda ja pričam i onda opisujem. I ono što postoji, znači što postoji u smislu već je osoba nešto takla, već radi, to već se bavi, da me shvataš, nije da, nešto što, pazi, još jedna stvar, horoskop, to je Milikić rekao, svaki horoskop je 90% naše imaginarno. Pametan čovjek. 10% je ono što će stvarno se desiti, 90% kako vidiš sebe i šta bi ti na nekom, znaš, kad bi, šta bi da, bilo kad bi bilo. Da, neverovatan broj ljudi koji su, prvi put mi se ovo desilo, otkad radim ovaj podcast, ne znam ja koji put, ovaj, su počeli da mi šalju šta da te pitam, majke mi moje, a jedna od ono, najpominjanijih stvari je Goran Milekić, on je bio tvoj mentor, i on je nažalost pokojni, malo pre si me, ono, ajde ispričaj mi ono što si meni ispričala pre nego što smo rekli, njega su zvali Limun. Jes, to sam te pitala ove, pošto ti si ipak tu, znaš, ono, ta iz neka generacija, grada, da, generacija, on je malo stariji, on je 58, ali ovaj, prosto, on je jako volio svirao gitaru, bluzer bio odličan i postoji ta priča da je on zajedno sa Antonom iz Party Breakerska svirao gitaru, razumeš, da, mislim, ono, u da, gradu, viđali se, da, a njegov nadimak je bio Limun. Da, pošto su ga zvali Limun, onda sam ja pitao, ali on postoje Limunovo drugo, pošto je Gagi i Anton, koji su najbolji ortaci. Ne znam, možda, nepostatno. Ali pazi, sad ono što ti kažeš, intuicija. Meni intuicija da, govori, ako je on bio u toj ekipi i ako je on to radio, da je Limunovo drugo bio njegov bend. I da su njegov bend. Moram neko pitam. Morat ćemo pitati, ali ajmo zaključili, proglasili smo, eto, bend koji je dobio ime po Goranu Milekiću, Limunovo drvo. Da, nemoj molim, da će postati neko prozivo. Ne, neće niko, ne, zašto bi prozivao, pa to je toliko simpatično. Ali hoću da ti kažem... Ne, nego ja pakujem s kim je on mogao svira, sigurno je znao Čeju. Znam sa Antonom da jeste. Čeju, basistu je znao iz Džakarte 100%, to je ta generacija, razumeš, ako su dobri svirači, to su oni. Jeste, znaš, i on je bio stvarno onako jedan... kako kažem, jer udite, mislim, kao i svi likovi tada, mislim, ti nisi mogu da sretneš takvog lika da nije i filozof, i metafizičar, i kockar, i sve. Znaš, da, to je bila ta generacija. Tako da, ovaj... Ti si učila... Ja sam učila, to su škole koje nisu kod danas, znaš, ono što danas se trude, mislim, ljudi da imaju, znaš, neka sistematizacija, pa evo ti webinari, pa šalje ovo, šalje ono, znaš, kod Korana odeš tamo u Kumodrušku, 43, kakav on ti staje, znaš, i dati zadatak. Dobro. Dati zadatak. Zašto ova Venera u Vodoliju u kvadratu s Neptunom? Koji je njen problem? Brate. I to je sve. To je cijelo pitanje. I ti se znači 4 sata tamo. Okej, ali ti čekaj, neko te obučio što tako... Ne, nema. Ti moraš da izvučeš. I definitivno moraš. To je u stvari stvarno vežba naracije i vežba mozga. Ti moraš da izvučeš to. Ili recimo gledamo nekad, na primjer, kako je on radio horoskop, dok on radi. Znaš, nikad ti on ne kaže, ovo sam rekao zbog ovoga, ne. Ti moraš da pratiš njegove reči
I, a sve vreme ovako, znači ne znam ko mu je klijent i slušam ga i vadim ovo dakle vuče, ovo dakle, ovo nemam pojma dakle vuče, da me razumeš. Razumem, ali to. Čekaj, ali to su ono, dakle je njemu ta, iz nekih knjiga ste učili? On je čovjek bio nevjerovatan, razumeš, on je upijao znanje nema stvari. Nema knjiga, nije bilo, mislim bilo nešto dupor ovo, ono, čekaj, ne možeš. Čekaj, dupor ono, ne možeš da gledaš knjige, u zvezde da zaključiš sam po sebi. On je bio načitan, znaš šta, načitan jako, znaš, i onda, on je radio horoskope, znači svih svojih omiljenih pisaca, likova, gradskih faca, da. Ovih, onih, znaš, nema čije nije, i onda je on na tom, ja mislim, meditirao onako metaforički, razumeš, izvlačio, nalazio potvrde u praksi non stop. Klijenti su mu bili takvi, klijenti su mu dosta u to vreme bili, mislim, onako, ljudi s one strane dobro i zla, da se tako izrazim, i prosto... One koji imali, interesuje, koji imaju interesantne živote, da. Tako je. Tako a što je, bi znaš, neki Tupson došao kod astrologa? I onda on sve te principe dizao do maksimuma, oblikovao ih, razumeš? I u tom smislu je, kako ti kažem, prvi, ne mislim, da. Znaš, ono, mi sedimo, recimo, i onda on radi horoskop nekome i to je to. Znaš, to nije point, ono, ej, gde ćete, ide ti sad ovaj period, ide ovo, nego kaže, on je bukvalno ljudima skido krivnju, razumeš, najčešće. I onda kaže, tebe ganja, sad ja onako parafraziram, ali te proganja u životu, što bratu nisi spasio život kad si mogao. Sudarili ste se, imali ste saobraćajnu nesreću, a tada je prolazio crveni Ferrari. Užas. A oni jesu. I sve je bilo, išli su na aerodrom, znaš, ali to je slika koja stvarno proganja tog lika. Znači, Milekić je do te mere znao, taj isti aspekt mogu da opiše neku drugu sliku. Čekaj, ali to vidovitost ili samo veština oratorstva? Nije samo oratorstvo. Znači, ta vidovitost nije dolazila njemu iz slike kao nego iskustveno izlačio. Nego odavde vidi i to je prva slika koja mu padne na pamet. Nego zamišljuje situacije u stvari šta je moglo. Jeste, ali on je jako verovao u prvu sliku. Znači, to je kod njega bio maltene zakon. Prva slika koja mu padne, razumeš, kod njega je to radilo, to je ta slika. Kako ga zimaju snovi sa tim? Evo sad da hoću, pošto ja, moj najodvratniji san koji imam i koji me non stop ovaj proganja, to je da gubim sina. Da sam ga izgubio negde u gradu, da sam ga izgubio na stadionu. Ja sam imala to. Ne, ali ćerku nikada. Razumeš, ženu nikada, tebe nikada, Uroša nikada. Znači, samo njega sanjam da ga gubim i to ne prestaje. E, znaš što je bio? Ja ću ti dam ovako, što bi psiholozi rekli, jedan sharing, pošto sam ja imala isto iskustvo. A to te pitam, da. Ja nemam, sa astrologijom nemam pojma da li tu ima nepoznato. Ili imaš tabletu neku za ispod stola, da. Ne, nego vidi ovo, ja sam to imala s mojom ćerkom, znači stalno, znači ponavljajući san, samo drugačiji scenarij, neko je kidnapuje ili je gubim, to, sve. To. I zadnji put kad sam to sanjala, pomogla sam sama sebi u snu, tako što taj što je odveo, se zvao, ja sam pomislila, nisam zvao, on je odveo, i ja sam rekla, dobro, ona je sa Saturnom, i onda sam povezala, radi se o separaciji, radi se o njenom, ona više nije beba. To je bilo kad je ona imala 4 godine, znaš, i ja nisam moju bebu mogla da pustim, ona je za mene zapravo, iako imala 4 godine, bila i dalje beba. Da, ovo je mlađe dete, verovatno zbog toga. I negde ne možeš da ga pustiš, da me shvataš, a on odrasta, razumeš? On je sad visok kao ja i u trenutku, razumeš, kad sam on ukapirao da on više nije, da više nemam decu. To kažu, negde sam pročitao, se to zove bela smrt, kada odrastu deca pa im više ne trebaš toliko to za ruku da ih hvataš i tako dalje, nego dobijaš partnere u životu s kojima možeš da komuniciraš na najnormalniji mogući način, a kad vidiš da se oni preslikavaju u tebe, ja mene malo hvata strah zbog nekih ono stvari koje sam radio u životu ranije, s kojima se ne ponosim, ali dobro, valjda će da budu bolji. Znaš, nek se uče na mojim greškama, a ne na tuđim. Kada pričamo o astrologiji, sada ti mene naravno najviše zanima, u stvari mene zanima strašno 2023. Ali ajde, i tome ćemo da pričamo, nego šta se sad trenutno dešava u svetu? Koja je ovo podela karata? Pošto neki od tvojih kolega kažu da liči na 38. 39. To je bila ona godina, pet veliki rat, drugi svetski rat i tako dalje, tako dalje. Da li im je verovati, ne znam, ali nešto da se dešava sa svetom, se dešava. A naročito se dešava sa Westworldom. To je zapadni svet, jer ja sam svedok
da mi se više ni New York, ni London, ni Pariz ne dopadaju i da to više nisu gradovi na koje sam se ja ložio kad sam bio mlad, nego su se stravično promenili, a s druge strane postoji ova horda ljudi koji ovde stalno govori idemo negde, mi ćemo da odemo iz Srbije, mi ćemo da odemo iz Srbije, ja sam stalno u fazonu, izvinite, gde ste vi pošli bolidi kada ne znate šta vas tek tamo čeka, tako da ono, znaš, kao, šta se dešava sa svetom po tom svom iskustvenom gledanju zvezda, pozicija, trenutno ovo, ono, ne kažem ja sad da mi moramo da mirimo svetove, nego prosto, jel imaš neko viđenje svoje? No, imam. Jo, kako si rekla, imam. Video sam da si rekla da je Japan, da Japan jača, to si nekom... Da, jest. Pa pročitala vest. Da su se krenuli sa naoružavanjem i to. Ti si pročitala vest i ti si to plasirala da ti je Neptun u ranu. Ne, Jupiter u ovnu jeste na Japan između ostalog. Mene oduševljava kod tebe, ti fantastično. A onda je posle toga sam videla ovu vest da su krenuli nešto da samirima grade nekakve nešto, ne znam, naoružavaju se žestoko. Ali vidi ovo, sačekaj. Znači ja uopšte nisam u fazonu da će sada bude treći svetski rat. Niko ni ne kaže o tebi, ne traži da to budeš u tom fazonu. Ne, super, ako nisi. Ne, nego sam rat, ja mislim da trećeg svetskog rata u toj nekoj razmeri u kojoj mi mislimo kao rat svetova neće biti, jer prosto on ne bi trebalo da ga bude na kraju krajeva. Da, znači, znaš kako, Nema ko da ga povede, jebote, naš niko nema hrabrosti da tako nešto uradi. Sve ovo što se sada dešava, što ti kažeš, i u svetu i tako, to je kraj. Ovo sad što se dešava je kraj. Čega? Ne mislim sveta, nego kraj cijelog tog talasa. Misliš to kruga? Rušiločkog, ajde kažemo, koji je krenuo sa Plutonovim, moramo u Plutonu, jer Pluton je poenta svega, shvataš, jer to je ta energija koja ima ili nema. I pazi ovako, Pluton je rek, poplava. Kad se desim poplava, kao što se dešava, recimo, uzmi Beograd, Srbiju i ovi što rade. Znači, oni su jači od naše struje. Naš stream nije tako jak. Ali smo mi isto neko podzemlje, samo se mi zovemo underground. Ti si underground, ja sam underground, Uroš je underground, Kralj Čačka je underground, razumeš? Da. I bitna stvar je samo da mi tu naš stream čuvamo, razumeš? Da taj tok teče. A ovaj njihov, on je došao, mislim, nema gde dalje i oni će se, kad kažem, urušiti, jer to je point up tog Plutona, jer oni ne znaju drugo, oni samo znaju da mrze. Tako da ti kad ne znaš drugo, razumeš, moraš da završiš u destrukciji i u jednom rušenju, razumeš, i tu oslobađaš ogromnu energiju i to će biti sad, naš Pluton ulazi, sad izlazi iz Jarca, znači ovaj period u Jarcu je zapravo bio katastrofalan, to je od 2007. i 2008. na ovamo. Znači, otkad ja imam decu, mi smo katastrofi, ali... A krah berze, isto svetska ekonomska kriza je bila tako. Ali ja nisam to primećivo, ja i dalje to ne primećam. Ja sam onda bolid ili ne znam šta sam. Ne, ti si super, ja isto. Znači, meni je okej kao totalno. Isto i meni. A zašto? Zato što si oživao tu svoju energiju davno, razumeš? Živiš tu svoju volju. Mislim, to nije energija kao nekakva spiritualna. To je životna energija koja se tiče rađanja i smrti i tu je s nama dok smo tu i na nama je da možemo da prosto, ona ti postane statement u životu, znači jednostavno to si. Taj statement sad, to što mi ne osjećamo muku zato što imamo taj neki životni... Zato što si preživeo više puta i nije te frka, nije te strah. E, kad te nije strah, jer si preživao, jer si prošao ovo, i ja isto nisam imala leba da jedem 97, pa šta ima veze? Pa, ali nisam, kako ti kažem, pa opet, to je bilo baš kad se nadam na City Radio. Ja sam išla paralelno u McDonald's, gde su mi nudili, znaš, ono kao socijalno, sve, a ja čekam ovde da vidim da li sam primljena, da ništa ne znam šta će biti, pa opet izabereš to u situaciji koja je van pameti. Jasno. Znači, prođeš te tako par iskustva, a svako može i danas da ih prođe, kako hoće, razumeš, na jedan, samo da hoće. I mislim na mlade. Pa ne, ali bukvalno, kao kad ti kažem, a kad si mlad, onda grabi. Ono, znaš, ono, uživaj, kao radiš na radiju, radiš u McDonald'su. Preživiš to, preživiš i ti onda postaneš taj statement i ne bojiš se i ti ne primećuš, jednostavno ti znaš svoj tok. Ja kad sam najmanje para u životu imao, poslednji dinar sam dao na oranžinu u kafiću. Majke mi rođene, ja sam seo u kafiću Manhattan, da, naručio sam oranžinu, rekao sam, brate, sad popijem ovu oranžinu ili sam pokojnik ili sam pukovnik i eto me.
Znači tu sam, znaš, kao to što kažeš, ako neko nije pao, nikad nije ni ustao. Nije, potom ti se radi sve. I zato ne primećeš, zato ovi hoće da, znaš, mnogi se sklanju, ja gledam šta rade ljudi. Znaš, šta je to isto? Ta energija je toliko jaka da nekada se čovjek stidi nje. Znaš, pogotovo ako je kulturan, fin, ljubazan, ima problem, znaš, s tom, zato što ona kad se digne, to je kod tsunami i prosto, znaš, nekad, ne kao blam, nego da ne bude too much, da ne bude nešto što je preko. Dobro, zavisi samo i od strukture samog čoveka koji to radi. Znaš, ja imam tu, što bi rekla Ida, moja drugarica, psihijatar, ona je rekla, ti imaš tu ono, taj pravedni bes i fizičku snagu koja mnogima ne prija. Znaš, tako da ono, ja imam način da se odbranim od toga, a s druge strane imam način i da imputiram nekom svoje, da ga dignem. Ali jebate, kažem, to nema veze kako neko izgleda, znaš, jer taj isto Kralj Čačka ima, znaš, ima Iggy Pop. Pa Iggy Pop je, danas smo ga pomenuli u kafiću. Inaš li objavljaju album sad? Da, danas smo ga pomenuli u kafiću, brate, dokle, ono, znaš koliko ti duži imaš godina. Da, da, to je tok. Kate Richards, ono kao naš isto kafora. Znaš, ali taj Kralj Čačka, znaš, koji izgleda kod Jarmuša na sceni, je kod Tom Waits, razumeš, i koji isto ne možeš ga staviš u žanar. On isto tako, znaš, o, ti vidiš da čovjek ima, čovjek je statement, čovjek je tok, razumeš, i njemu isto. E, tako, to je poenta. I, hoću ti kažem, i to sad ide, znaš, sa Plutonom u Vodoliji, ide to vreme, jer Pluton u Jarcu je više one što, kako bi mi rekli ovde, vedri oblači, razumeš, gospodar života i smrti. E, to je taj fazon, a u Vodoli je više onaj koji je tu da zaštiti čoveka, on ne voli one koji muče ljude. Znaš? Aha, dobro, ne volim ih ni ja. I potencira na bratstvo, ne na solidarnosti nekom onom socijalističkom fazonu, nego više to, ono, on je mala... Da. Anarhistička struktura. Sad kad si pričao ovo, da ne zaboravim, da kažem da je moja bivša riba koju sam se ja ono, najviše plašio u životu, imala psa koji se zvao Pluton. Pa majke mi moje. I Disney. Ona i Disney, brate, da, ona da. I onda sam ja morala biti jeste, moja. Izvini, super. Bojana, tako da ono, on nemoj da slušaš ovaj deo, nego sad kada ja pričaš kao, eto, naš Baksuz je imao Plutona psa, znaš, prosto neverovatno i sve to. Ok, znači to prolazi sada, kad si rekla, u martu. U martu ulazi u Vodoliju, onda se posle, znaš kako te planete idu, ono, retrogradno, pa direktno. Ne, to ide, meni se taj retro Merkur ovde popeo, znam bre, ja sam pao električnog trotineta, razvalio sam grudnu kost. Onda sam drugi put pao, bila mi je godišnjica braka, pa sam razvalio lakat, to je bilo oba puta retro Merkur i pala mi je slika sa zida gde sam napravio ranu, urešte ti znaš, ono, akva mi je bila rana na nozi, bio sam urgentnom, ja sam dva puta u poslednja tri retro Merkur bio urgentnom. Tako da ja, šta da ja radim, da sedim kući, da čučim, da svijelim. Da... Ništa, dobro je, prošlo je. Prošlo je, brate, ona nije me ubija, nije me zaklo, a opet s druge strane, naš kao milion puta ni ne znam da je bio, ko zna šta se sve dešavalo, nego neću da vezujem uz te stvari. Ma a taj retro Merkur, to je sad počelo da bude kao ono, znači kao brand, kao svi kad naprave sranje, svi kažu retro Merkur je, kao ono na ostrovima. Naravno, kao duva pa to najbolje, znaš ono, vadište, to je Šekspir još, pošto si ga pomenuo na Bura, početku. Bura, on je još u svojim, ono, znači ne znam kroz čiji lik, mislim u Kralj Liru da to ima, kad kaže najveći hulje se ovde vade na zvezde i mesec, sve i sve, znaš. Iako Šekspir kao ono nije verovao, ali mislim koristio je to što ljudi tako rade. Kako nije verovao, on je verovao u sve, u stvari on je i postavio mnoge stvari, razumeš, koje smo mi posle počeli da verujemo samim tim što Šekspir nije postavio. Ja ti dam još jednu divnu misao Milikiću, pošto smo ga pominjali onoliko puta, večeras. Lako je biti pisac posle Šekspira. Pa to ti kažem. Da, svima. Goran Miletić, Limun, je rekao nešto, čitao sam danas na tvom sajtu, ja mislim, ili mi je neko poslao, rekao je nešto najlepše što sam ja rekao da ću ukrasti za neku svoju knjigu ili već neki tekst ili bilo šta, rekao je, Sanja, ti nećeš imati s kim da pričaš posle 30. godine. I to je meni toliko ono genijalno, višestruko, pošto, znaš, kao, toliko se osipaju naši drugari, yes. Toliko se ljudi osipaju, toliko ljudi se, i ako nisu umrli ili ne znam šta, otuđili se, toliko su nešto onako, on, nose down, da to nije normalno i onda više nemaš s kim da komuniciraš na neki način. I onda kad ja uđem u moj kafić u kraju, gde se svi krebeče i smeju pre nego što se raziđu na svoje radne zadatke, ja prosto mislim da je to neka šizofrena atmosfera koja je neprilagođena ovom vremenu kada svi treba da budemo jebeno zabrinuti, što mene strašno nervira. Ne, super što smo neprilagođeni, to je jedina poenta, razumeš. Što bi rekao Peca Popović, neosedlani, da. Reci mi kad si prenosila...
kad si prenosila utakmicu svetskog prvenstva finala. Da, da, to mi ne znam kako mi je palo na pamet, ali na kraju. Apsolutno genijalna dve observacije, da je Mbappe u tom trenutku imao, ne znam, nešto u nečemu što mu je davalo brzinu i on je dao tri gola, da, tako. A Varana si rekla malo pre da bi ga metak pogodio ispred kuće, a ne ta lopta s kojom je preskočio gol. To daje, da. Ozbiljno, aj čekaj, oni su stvarno imali to. Da, oni imaju, ja imam otvorenu kartu, razumeš, imaju, bre, Astro, Din, Stadi. Čekaj, bre, brate, ajde, reci mi šta ću ja večeras da radim, ili ti možeš da prođeš, možeš to? Da, što bi to uopšte, to je dosadno da se zna. Nije dosadno, Sanja. Ne, više je zanimljivo, znaš kako je više zanimljivo, znaš, primjer, evo ti taj Varana, on ima, znači, taj Mars u raku, znaš, on uglavnom nosi tragične događaje u životu, odnosno, govori o poreklu, jer te sve planete koje mi imamo, znaš, otkuti, to su, znači, razvijeni potencijali tvojih predaka, znači, koje si ti nasledio. Ja, brate. I taj Mars raku je, recimo, s juga. Znaš, uvek je s juga. Uvek se, znaš, u našoj zemlji, recimo, to ti tamo, s Kosova, Crna Gora, ili odakle god daje. Dobro, Južna Srbija. Južna Srbija, da. Šumadija, da. Ovej, i, znaš, to su ta seljenja, Đoković ima, primjer, Mars u raku, ne znam ko još, ove od tih tako poznatih, ali poenta je, znaš, taj Mars u raku nosi, znaš, ta stradanja, to su ti recimo sela u kojima su ostale samo žene i deca, jer su muškarci zaginuli ili su ih sve streljali ili su... Poginuli, brate, negde. Poginuli, znaš, i tako dalje. I zato ti koji su tu, koji imaju Mars u raku, oni brane. Oni su uvek negde, iako ovaj nije golman, na primjer Varana, on je kod gola, znaš, ono, uvek je tu. On je odbrani igrač, da. Ali to jeste jedan onako, da kažem, teška pozicija, zato što daje više one koji brane, znaš, oni koji neće da napadaju, nego će uvek da budu tu, znaš, ono, da budu satirani. Da ga pogađa lopta. Kad satiran u ćošak da... Znaš, takvi su, iako oni nisu često bokseri, na primjer, mar su bikovi više bokser, znaš, bokser i to, vidim da ti je Sakan bio... Sakan, da, Sakan se šiba i uredno, još uvijek ono na solanje mlade. To, ta irska škola, znaš, ona Hell's Kitchen. To je Marzo Biklo. Da, da, da. A dobro, ja volim te fajtere, što da ne. Mislim, meni je to interesantno i to kad kažeš s juga dolazi, pa Solonski front je ceo popet s juga. Pa da, pa da. I u mnogo me nam je odredio sudbinu. Ali sad kad pričaš nešto, meni se to vrti sve, svašta nešto po glavi, to preci, nasledđe. 41. godine je Srbija doživjela tašu Mladija je doživjela pakao i u jednoj kući, u mojoj kući, jedan stric je bio partizan, drugi četnik. Isto i kod nas. Deda mi se navodno otrovao, izvršio sam ubistvo 41. Isto i moj pradeda. Da, odakle stoji u Šumadiji? U Šumadiji, Moravci, selo kod Ljiga. A mlaki je iz Viče, kod Guča. Pa to je to. To je to. Što kaže moj brat od strica, ali je neki naš klao. Znači, zato mi imamo tu neku sudbinu, da, tako i, a od strine njene sestre, rođene, muž je bio komandant Kačarskog odreda koji je bio prvi u Zdražu. Mislim, to je ludilo, razumeš, ti prosto ne možeš i onda ti tamo, ja sam se prvi put u životu tamo susreo sa bukvalno omertom. Znaš, kad ja pitam kako deda da se to desi, niko mi ne govori. Kako je strina ovo, niko mi ne govori. Znaš, i onda sam ja prestao to da pitam i prosto ne znam šta, ali ta tišina, kad odem tamo u to selo, imam vikendicu i kad odem tamo i kad čujem tu tišinu, ja se tamo ne osjećam ni malo. Ja, jest. Nešto me tu... To je tako sablasno i toliko mi je nekako ludo to sve. Jeste, ali ne znam od čega to... Znaš, ima neko pritajno ludilo, kao kad krivamo neke gadne tajne. Znaš da mi neko mi diše za vratom, uvek... Moj brat je sad oživeo tu kuću u kojoj nema više nikog mojeg kever, razumeš, i njegove pokojne majke i tako i dalje, i onda oni meni često zovu, znaš, oni odu tamo s detom, znaš, ne bi ja tamo. Ići prije na Zlatibor da idem da platim, razumeš, 5 dana. Idem na Vračar, da, ne, neka, tačno te... Meni tamo sablasno, znaš, i ja to osjećam nešto. A zar nemaš ti taj, sad, pošto se ti baviš tom naukom, da kažem, zar ti nemaš tu potrebu da budeš malo usamljena? Imam, kako ne, ali ne stupram tamo. Ali ne u šumi, ono, da. Da, ono, mogu se diskonektujem. Da, da, kapiram. Znaš ti gde kad odem na more? Dobro. Ja zaboravim sam astrolog. Znaš u kom smislu? U smislu da kad se vratim i kad vidim one mailove, prvi utisak mi je da sam otvorila tuđi mail nalog, razumeš? Ono, kome ovi ljudi pišu, razumeš? A reci mi koliko... Toliko se ono, diskonektujem od toga. Ti imaš dosta klijenata, dosta ljudi, pošto ti imaš fenomenalnu žvaku, to je pod jedan, razumeš? Drugo, kažem, ti izgledaš tako, taj pogled.
Sad, kažem ti, ne bi volao da mi saopštiš ništa ružno, jer bi shvatio, jer bi ukapirao da je to to, ali otprilike, da li tebe zovu ljudi iz radoznalosti, što je po meni primarna stvar koju bi ja, zbog koje bi ja volao da te kontaktiram profesionalno, ili te zovu iz očaja, ili te zovu... Ja, oni mene zovu da pričaju sa mnom. A to me interesuje. Oni mene zovu da pričaju i njima je to više kao kod psihoterapeuta. S tim što mi tu taknemo neke stvari i onda sledeći put kad dođu, na primjer za godinu dana, onda kažu, inače se sve ono desilo. Da, dobro, dobro, da. Tako da tu ispade da mi imamo neku spiku koja je desit će se, ali tu nije glavni kontekst. A što si tražila moj datum rođenja pre nego što si došla? Onako, što da ne tražim. Da znaš s kim pričaš? Ma jo. Ne, a? Ne, dobro, dobro pitam. Ja volim da znam, znaš, volim, na primjer, zato što, palo mi napad, možda da budemo pričali, pa ću nešto da, kao što sam i jesam rekla, podznak vaga, razumiješ? Jesam podznak vaga, da. Ne, znam, pa videla sam. Pa znam da si videla, zato si sve pored trkelja, ali dobro, došla si, znači, ono, da sam dobar čovjek. Zato sam i tražila, razumiješ, ako možda ću ono uspud da mi padne na pamet nešto da ti kažem. Došla si nenaoružana, tako da mi to prije. Imam prijatelja moj koji radi kao producent u velikoj firmi i sve to, on stalno gleda to. Znači, ajde da angažujem ovog glumca, on kao, čekaj, brate, šta je u horoskopu? A ja mislim da se on od horoskopa ne urazume ni u Parizer, a kamoli u to šta je, i onda ljudi zovu tvoje, ajde, uslovno rečeno, kolege ili ono što ih je Mira Bobić nazvala astrolozi na majke mi. Znaš, oni što lupetaju i lažu. Tako da, znaš, kao ljudi... A vazi, to su ljudi koji najbolje žive od astrologije. Pa ti kažem, oni lupetaju, gluposti. Ti kako si astrolog, znaš, jedne strane imaš astronome koji te, da kažem, love, s druge imaš crkvu. Znaš, ti da pop nije hteo, ja sam krstila, moja kumča kad sam krstila, i sad ulazim u one službene prostorije da se popunjavaju one crkvene knjige i tako dalje. Ubišan moje ime, prezime, zanimanje, kažem astrolog, kaže, o ne, znaš, njemu će ruka se osuši, brate, da upiše. I nije ništa hteo da upiše i kao, ali ne mogu da ostavim prazno, i on upiše psiholog. Ja kažem, ne može da lažete. Ne, ne, ne. On upiše psiholog. Psiholog, brate. U crkvi Svete Ružice na Kališu, da. Čekaj, oni, a ti si, ja nisam znao da ste vi ovaj agent. Astronom, ja nije to mi proda knjigu, on u astronomiji, razumeš, oglas, ja zovem o kalendarima nešto. Zašto su oni protiv vas? Ko? Jedni drugi. Popovi, dopovi, ovo ono. Mislim, astrologija, ajde, crkva, to ti je prosto, razumeš, tamo. Ne, dobro, to jeste, da, da, da. Gatanje, vračare, bla, bla, bla. Od kad su Kopernika zapalili. Pazi, i tam učena, imaš, imam firmu svoju, znači, astrološku, zove se Astronemics, znaš, kao konsultantska, jel? I... agencija. I pazi, kad sam otvarala, i sad, pazi, gledam gde smo mi, znaš, onim šifrarniku delatnosti, slušaj. Ima ta mučena šifra 9609. Svi su tu. Poslovna pratnja. Čistači cipela. Tatu majstori i ne piše astrolozi, nego izvođenje astroloških i spiritističkih seansa. Nemoj da me zadaš. Dobro, ono... A gde ga izvodim? Ne, ali ne razumim. Da, ti si ono kao potpuno, vidiš, ja do sad nisam možete razmišljao na tu temu da ste vi protiv, a ti protiv. Mi smo underground stalno, znaš, mislim, po tome znaš, ko je underground, ko Alenka Kamponeski, ja, znaš, to ti je ta astrologija, ovi su više ono, trgovci znaju kako da iskoriste to i što da ne. Znam, ali meni ste vi draži nego bilo ko drugi, znaš, što od vas čovjek prosto ono kao živopisni ste, razumeš, ono kao mnogo lepih stvari umete da kažete i mnogo iz svakog razgovora s tobom ili sa Kampom ili ne znam, ja nešto izvučem, znaš, često me nervira, zato što... Različiti smo svi. Pa ne, ali on, ti si vesela, razumeš, ovaj sine kad me smrači, ja sam ono, da. On je škorpija. Jel jeste, to je ono u rikvac, ali moj sin je škorpija, a on je rekao za mog sina da je on Anthony Kiedis, što je meni super kao Red Hot Chili Peppers, to mi je ono, a čerka je, brate, ludilo, čerka bi rođena 7. januara i ona je ono... Nicolas Cage. Da, i ona je ono, kao ili kraljica svemira ili ono kraljica podzemlja, tako da, znaš, a već se ponaša tako, ali mislim da će biti to sve u redu jednog dana. Mene Jarod je jedan od omiljenih znakova, znaš, ono, potpuno, ja Jarod, ja baš volim. Ja sam moju čerku i znam, i ja znam Anu Tokina, oni su mi kao totalno okej, kao, dobro, znaš, ja znam, recimo, najgori ljudi, sad ću ti kažem iskustveno, su ribe, muškarci, najodvratniji ljudi, najljigaviji ljudi, najprevrtljiviji. Imam par situacija, da. Najveći prevaranti su to ribe, a ribe su meni uvijek sinonim za nešto ljigavo, ono, kad ju hodiš ovo ti izleti.
Razumeš, i one su dole, one u talogu, u mulju. Talog ono dole. I mulju ovog sveta uopšte, tu su ti svi, znaš, ono, da, patne, najnamučeniji, znaš, one gubavci, znaš, pa do danas, znaš, kad dođeš narkoman i uopšte sve, ceja, sve to, da. Ne moraju biti ribe, nego oni predstavljaju princip toga. Pa jeste, ribe su to, to postoji na ovom svetu, da me shvataš. Kapiram, ali... Što jedna devica preko puta riba, ne vidi. Da me shvataš, niti želi da vidi, niti želi da spozna. Pa ne, devica bi, znaš, devica je građanstvo, razumeš, ono bi svi budemo mi, kao bi... Ali, zar nije devica ono kako ona insistira na urednosti, na tajmingu, na... Pa dobro, to da, ali mislim, nije to toliko bitno, znaš, više taj sam princip jednog građanskog sistema, neuljudnosti, pristojnosti, kulture, civilizacije i tako dalje, a zaboravljam, znaš, na ono gomilu tih riba, razumeš, ne mislim u horoskopu, nego kao princip riba koji, ono, koliko je na ovom svetu. Da. O najgoreg, ono, zla i svega. Zato je nama Sveti Nikola ono, najslavljenija slava, pošto smo prepuni riba iz mora, zašto je ta cela ekipa koja je opozit meni i tebi i nekom ono, zdravom životu i nekom uređenju i nekom zapadnom ono, razmišljenju i književnosti i svemu, što mi se borim ceo život za to, mi imamo opozit u nekom narodu, počevši od Tita, Slobe, Vučića i te ekipe, razumeš, ono koji život, oni nam bukvalno vuku ručnu, ono, znaš, kao taman se malo pomerimo, prodišemo, oni nam vuku ručnu i vraćaju nas ono u neku retrogradnost, što se meni ni malo ne dopada. Ja sam, ono, ne mislim da sam, ja imam prijatelje na sve strane i nikog ne etiketiram, neko svako radi svoj, ono, ne svoj posao, neko svako radi po svojoj savesti, ali prosto postoji ta gomiletina ljudi koja meni jako smeta u poslednje vreme, koja je ono dovela javni govor do prostakluka, brate. Ne mogu ljudi ovako više da se ispričaju. Ti kažeš, meni niko te nije zvao. Pa zašto? Zato što se plaše da im kažeš nešto. Pametno nešto, oni neće umeti da odgovore. Kao ova ministarka ekologije juče kad je odgovorao, gospode, evo ja ću se prekrstim uprkos tome što neću da te proganjam. Da. Ja kad sam video nešto, ono odgovorao za onih, zašto, šta se prosilo, arsen, brate, mili, pa gde su amonijak. Gde su tebe našli, jebate? Mogla je pošli bilo koga, bilo ko bi suvisli odgovorio na tako nešto. Znaš, i to uprošćavanje svih struktura u nekom gradu koji je bacao svetlo daleko i opet će da baca svetlo daleko i opet postoje ljudi poput tebe u ovom gradu, razumeš, i naša deca koja odrastaju ovde, postoje ti ljudi koji nam živote gade. A nadam se da si njih mislila kad si rekla da im je. Da. Znači, oni će... Da, znaš, to ne može, ne mora se uruši, znaš, jer to ti je ona prosto energija koja ne može dalje i tu završava. I onda, mislim, moja neka, pošto će Uran uskoro u Bliznice, ja mislim da će tu krenuti bratski ratovi, znači ono, znaš, sad će da krene to, zavist, jer to je zapravo onda konglomerat ne nekih dobrih stvari, plodonosnih i lekovitih, kao što jeste Pluton, ta energija, nego prosto mržnja, zavist i stid. Znaš, to ide u krug. Pa dobro. I to je tamo. Mislim, zavist, stid, mržnja, razumeš, gde god da pogledaš, koga god da uzmeš, znaš, to vidiš, to nekako odeš na Instagram, je ceo napravljen na zavisti i stidu i tome. Pa mislim, nisam gledao tako. Ljudi kod mladih i kod ljudi to zavist, pa se stidiš sebe, pa vidi ovo, ovo ja nemam. Da me shvataš. Da. Prosto to je svuda, znaš, kao princip. Opet je pričan kao jedan princip. Eto, sa tim, kažem, Plutonovim ulaskom u Vodoliju, ja iskreno se osjećam super i mislim da... Mi stvarno mislim da... To je sad kliše, kažem, ide nam bolje vreme, ali mislim da će ljudi da se probude, ne svi, nego prosto oni koji treba. Pa dobro, ti sada imaš ljude koji insistiraju na tome da budu robovi, znaš, koji mole države da ih zaključavaju, to smo videli za vreme korone, znaš, pa kao ti vakseri, anksivakseri, zemljaši, ravno zemljaši, razumeš, umjesto da svako čuva sebe, svoje zdravlje i svoju psihu, svi su nešto krenuli da ratuju tu rovovski i naročito društvene mreže su donale to da može svako da se kruči, razumeš, i bez pokrića niko ne može na ruke da te dobije nego ti iza leđa. Da, to je više, znaš, onako kao da ti život prođe negde, pa eto, može na Facebooku, može na Netflixu. Znam, ali to mora da stane, Sanja, to ako ne bude stalo, razumeš, ako neki Elon Musk ne ukine taj Twitter ili nešto, mi nećemo skoro da se oslobodimo od te zavisti i tog ludila koje je ono dalo svakom za pravo da meni opsuje majku, a na ulici ne sme da prođe pored mene. I to je prosto... Jasno. Znaš, to ne volim. Reci mi, šta znači izreka kad kažu da su nekome zvezde naklonjene? Valjda te srećan. Ali, to je valjda ono kao... Meni svi kažu da se ja, ono... Znaš šta sam pitao moju drugaricu? I ona mi je onda odgovorila ovako. Ja sam bio u fazonu, da li je moguće da sam ja
da postoji mogućnost da sam ja svu sreću u životu potrošio na sebe, da nije ostalo ništa za moju decu. Lepo pitanje. A ona je rekla meni, tvoja sreća je samo tvoja sreća. Nije tačno. Nemoj da pričaš. Ja se ne slažem s tim. Prate, znaš, koliko sam ja puta spasao, evo, ja se ne slažem s tim. Mislim da energija i to sve ima, na primjer, a moramo sve kroz primjer, to nije opšte pravilo. A dobro, mislim, znaš, ali da. Slupao sam se par puta kolima, leteo sam 20, 25 godina. Ako je tako, preuzmeš brate na sebe. Ne, leteo sam 25 godina avionom, imao sam milion ono, zajebanih sletanja, poletanja. Da. Imao sam situacija kad ne znam kako sam spasao živu glavu, imao sam rak, jebote, znači nisam ja imao slatkijavicu. Znači ja sam sve to prevazišao i to je sreća. Ne mislim ja da kao, onda imam divnu ženu, to je sreća. Pa preuzeo si ti na sebe to, ne bi ja to zvala sreća, ti gledaš to što koga si preživeo. Koga sam preuzeo? Pa preuzeo si na sebe ta sranja da idu na tebe, da me shvataš. Aha, da, pa dobro, znači ja sam hrabar čovjek u stvari. Ma to je nebitno, preuzeo si na sebe, razumeš da ne lupa decu, kapiraš? A, dobro, evo, hvala. Da. Nisam te razumio do sad, sad sam te razumio. I isto tako imaš ti ljude koji ono vuku svu energiju za sebe, znaš, baš svu, znaš, imaš recimo to ti kao dva brata, znaš, žive zajedno i onda uvek jedan izvuče svu energiju, drugi ne može se pokrene, da me shvataš? Da. Nema. Znači, i tad je jedini savjet. Ja više tako dajem savete. Razdvajanje, znaš, ono, svako svoju sobu, svako svoj život, jer moraju kao dve reke da teku, inače nema šanse. Apsolutno, ja imam tu teoriju da ljudska autonomija mora da se poštuje. U smislu da ja ne gledam nikada suprugin telefon, niti ona gleda moj. Bar za početak. Okay, bar za početak kao to. Spavamo u različitim krevetima. Zato što ja ne mogu, ona se šutira, ja, razumeš, ja imam samo dva jajeta, sa oproštenjem, ona za njene akcije noćne, tako da ono, prosto to, znaš, kao postoji ta neka i strašno poštujemo jedno drugom to slobodno vreme koje jedno drugom donosim i mislim da je to tajna nečega, poštuj ljudsku autonomiju. Jasne. I onda ćeš biti samim tim dobrostojeći. Šta sam teo ti kažem? Ja, ono, opet vraćam se na Goricu. Ja sam imao osjećaj da njoj nije dobro. Kako ona, brate, nije imala osjećaj? Ja nju nisam videla možda u 2015. Ne, ali ona je imala taj šećer, ona je bila bik u horoskopu. Znam, ona biglav. Biglav, da. Ona je bila jedna od najpozitivnijih ljudi u čovečanstvu koje sam ja upoznao. Šok, kada smo... Ja sam nju mnogo ugotivio, ja i ona smo prošli toliko toga, tih situacija zajedno, i sad kad pominješ šta je si ti radio, ja sam čekao i onaj, taj tip je nju tužio, ja sam išao s njom u palatu pravde da joj budem ono bodyguard i tako dalje. Od tih situacija do smeha, do slava, do rođendana, do novih godina, sve to. I sada kao, znaš, da li je nebo u jednom trenutku zvezde ukazivalo na to da će da ima problem? Jel postoji mogućnost tako? Znaš, strašno me zanima. Evo, Goran Milekić, on je umro s 48 godina. Znači, druže, ako si znao sve to što si znao, kako nisi provalio da treba se paziš? Pa kako se paziš? Otkud znam, jebote, prestaneš da cirkaš. Vidi ovako, ajmo iskreno. Iskreno, znači, da. Znači, ako ti pogledaš, na primjer, i vidiš tako nešto. Ne, ali ako nećeš da pričaš o ovome, ne moram. Ne hoću, ali ajde, to je prosto, pa ti odluči posle. Pa ne, neću da odlučim, nego me interesuje. Znaš, mene interesuje ne, samo... Ne, to mi ništa nije sporno da pričam, ali prosto ti ako vidiš to i znaš da je tu, na primjer, on je video, ali to nije video je da će umreti, nego vi... Znaš, kad ti smrt diše svaki dan za bratom i on je trošio to. Aha, on dobro. Je recimo svaki dan se svađao, svaki dan ga je trošio, svaki dan ulazio u opasnosti, u situacije da bi potrošio aspekt, da bi potrošio, da bi ga, da me shvataš, da ga ne bi sustigo. Da, tako znači, on mu je bežao u stvari, ali bežo nije mogao da mu pobegne. Da. Bežao mu je, znaš, bežao mu je. A i stvarno, samo to saznanje da ti vidiš da imaš nešto što može da skrati život na bilo koji način, šta realno možeš da uradiš? Nema tu pazi. Nema tu pazi. Ti možeš samo da gledaš, da živiš tu, opet, da dižeš tu pravo, onu plutonsku energiju i da tečeš i što više i da onda, i ako se desi to sranje, da preživiš, da vaskrsneš, jer Pluton je to obnavljanje, znaš. Ne, ali to su ti neke dileme, evo Siniša Mihajlović, recimo, sada, kad je ono kao čovjek ima toliko para da je mogao da stvori novog sebe, razumeš, ali onda ja čitam to i kao provolim kao da taj tu bolest koju on ima, da je ona se provaljiva 3 godine pre nego što dođe u fazu da bude smrtonosna. Kao imaš neke pečate po telu, ne znam, ja umor, bla, bla, bla. Da. Kako je moguće, eto? Znaš, on je pustio, on se zajebao i otišao je predaleko. Znači, nije prepoznao. Ti u stvari treba da prepoznaš momente. Znaš, po meni svaka šansa treba da se iskoristi. Znaš, ti zabrinut jako.
Ja? Da. Pa jesam. A baš pričaš o tome, znaš, vidiš, imaš potrebu da... Ne, zato što mi se mnogo loših stvari... To mi je... Znaš, volio bi... To se dešava ljudima normalno kad dožive puno smrti. Ne, brate, kako ti kažem, meni je prošle godine umro Igor Karanov, Dule Mašić i Gorica. I onda sam bio u fuzonu, čekaj bre, šta je ovo? Znaš, kao nisam ja... Ne, ja se ne plašim za sebe. Mene je ono... Ja sam u fuzonu da će mi biti kad budem umro biti strašno dosadno. Neću znati šta da radim sa sobom. To je moja jedina teorija. Ali ja se toga ne bojim, nego samo sam opterećen time zbog njih. Da. Znaš, kao, ja imam tu neku kao potrebu da njih opravdam. Mm. Majke mi kao u fazonu, čekaj bre, druže, jebate, toliko si pametan, toliko si lep, toliko si ono brbljiv, zanimljiv, toliko je stvari bilo pred tobom. Naravno što je Igor Karanov koji ima 190 i lepota od čoveka i on umre. Da, da. Kako si ti uspio da dozvoliš da umreš? To je u stvari ljutnja, to nije zabrinutost. Mm. Ja sam ljut na njih. I ja to priznajem, znaš, i onda kažem ti iz toga, nije to neko opterećenje, nego bih volao, pošto sam radoznao, volao bi da znam u čemu je tajna, ali očigledno ne postoji, da. Ne, nisam htela da te smorim, nego ne zna niko, pa ne, ja bi, meni žao što ne mogu te utešim, ali... A ne, treba da me tešiš, nego prosto razgovaramo, znaš, kao mi pričamo sad. Da, pa znam, ali nemam neko objašnjenje koje bi moglo da ti donese neku vrstu, ono, to opravdanje. Ma ja, ne treba meni to. Nema, znaš šta, Dule, nema, mislim, evo, meni je sestričina u januaru isto umrla 21 godina. Pa idi, pičku, ma da, to su neke stvari koje stvarno ne mogu da, ovaj, ja da imam, znaš da su svi kraljevi imali astrologi, je li tako? Pa da. I svi vojskovođe. I laskavce. Pa dobro, ulizivali su. Pa da, Igor, šta se. Pa deće, ja sam tako, ne znam, pitate neki šej ko će da ja pobedim, normalno će, brate, pobediš. Pa naravno, i Vučica da ode kod astrologa, pa naravno. Šta mislim? Vlada će ti godina. Vučić ode kod astrologa. Što ne dođe kod mene, kako bi ga ložio, brate, ne možeš da veruješ, majke mi rođene. Mislim, onda prvo bi mi rekao, ti, brate, ne smiješ da lodeš više ni jedan dan. Ali on bi volio, kao pošto je sumanut. E, vidiš, mnogi ljudi pitaju za njega, ali ono kao prosto on ima... Znam, ali onda te ko Stalin streljaš, da Stalin streljao neki stotinu i ne znam koliko od droga. Da. Znači, kao i Hitler isto, nešto, roknu nekog. Zato što, znači, ili ćeš da laskaš i da mi se diviš kao u Rimu, u starom. Da, ali to je stvar ulizište i svega toga. Ne znam, mene ne zanima da li će on da... Nikom ne želim, naravno, ništa loše. Naravno. Ali me interesuje samo dokle ide to ludilo. Znaš, kao, šta imaš ti tu potrebu? Potreba za vladanjem je meni okej, potreba za novcem je meni i to. Ne, to je potreba za rušenje. Ovo je potreba za rušenje, ali potreba za tolikim javnim eksponiranjem. Brate, šta ti je bilo, su ti ono, skratili pišu kad si bio mali, nisu ti dali lutku tvoju omiljenu. Znaš, kao, to su neke stvari koje ja apsolutno ne razumem. Znaš, kao, šta se dešava, kakav je to ego? To je neka vrsta autoseksualizma, znaš, ono, prosto čovjek se loži sam na sebe. Da. Ali, ovaj... Ja stvarno mislim da on ima nagon za rušenjem ogroman, znaš, i dokazivanje sebe preko drugih, preko, znači, svega, recimo, svi ti neki loši aspekti koje on ima, mislim, zatrese se njemu tu i tamo, ali se eksternizuju uglavnom te stvari, ovaj, i njemu ne bude ništa, ali bude nama, znaš, kad god je njemu loš aspekt, naravno, bude nama loši. Da, nama bude gore. I, ovaj, ali tu ne može tako zauvek, znaš, tako da kažem ti, tu su negde, dok je Pluton u Jarcu, to je tako svuda, mislim, i u Americi, i Trump, i Biden, ne znaš. Da. Znaš, hoću ti kažem da ne šalimo priču, Pluton u Vodoliji će uskoro i... I biće, Let her be light, što bi rekli ICDC. Dobro, reci mi, pomenula si pre neki dan da ti je Skoča rekao za neki film, ja sam zaboravio koji je. E, jesam, Triangle of Sadness. I? Jel taj? Triangle of Sadness. Da, mnogo dobar film. To je film o ovom, upravo što smo pričali, zaglavili se influenceri na pustom ostrvu, je li to? To. To moram da gledam. Ko je glavno? Moraš da gledaš, jer to je jedan od nepripričivih filmova, znaš u koju folder ide, zajedno sa Velikom lepotom, ako si gledao ovaj... Može svašta, kako mislim. E, zajedno u taj folder ide, tako da je nepripričiv, razumeš? Dobro, a reci mi koju muziku slušaš? Ja volim da sve da slušam, znaš, ono, eklektika. Pa dobro, nije baš sve. Silvane do Nirvane, šta? A ne, baš, tako, aj sad. Ne. Dead metal je. Sinoć sam slušala, a slušala sam svoje vremeno i dead metal. A dobro, to znam. Ali sam svoje vremeno, to je bilo tad, ali sinoć sam, znaš, kažem ti, ovaj, videla to Iggy Popa, sam otišla, ima ceo album na YouTube-u da se sluša, pa sam poslušala malo. I tu me Iggy oduševio. Znaš, ja želim da svi mi u 2023. budemo kao Iggy Pop. I to mi se mnogo sviđa, znaš, ono, ajde da verujemo. Trebaju mi pločice samo. Vidi ovako, ajde ovako, mi da verujemo, da verujemo, mislim, prosto, to je činjenica, on 6. januara objavljuje album, i ako godina krene sa Iggy Popom, razumeš? Dobro. To je dobra najava.
Kapiram. To je dobra najava. Da. Znaš, da ta energija nekako znaš, se vidi. Moja žena me pitala da te pitam da li ćemo ići na more ove godine. Mislim, ne mislim lično, da li će biti to kao... mislim hoće. Da je ona to pitala u fazonu da li će biti mir u svetu. Pa da, jer ako idemo na more, onda je sve okej. Okay, to je to. Pa to je za nju, da, njoj je to merilo. Znaš, meni je merilo da li ću šetam kuće svako večer, tako da ono naš, svako od nas ima svoju granicu. Ti si na svom sajtu... Hoćemo, kaže i to 3 nedelje. Misliš? Aha. Pa hvala ti, hvala druže, samo još pare. Produžit ćemo za Saturnom u ribu, a ne, pa pašće cene malo, znaš, i bit će drugačije. Da, to je to. Bit će razne kombinacije. Znaš, što će ljudi, recimo, da se, znaš, onako udružuju, pošto će Pluton biti u Vodoliju među vremenu, i recimo sad vi i neki vaši prijatelji izmijete neku kuću i odete na more. Dobro. Razumeš, taj fazan. Ja nemam prijatelja za more, pošto meni svi idu na živce, tako da ja mogu u neku pustinju. Moje idealno leto je kada kuma i Bojana moja odu sa našom decom na more, ja ostanem u Beogradu. Ja mnogo volim Beograd, leti. Da. Tada imam bazen na Tašu, imam svoje kuće i meni je to naš najlepše. I onda se družim sa ljudima koji isto vole Beograd, leti, i onda je nama ono kao ovde oaza neka mira i lepote i svega. Voleo bi da idem u zapadnu Evropu da pokažem klincima, dosta smo putovali, voleo bi još, mada mislim treba, da sam znaš malo... Znaš, taj Jupiter je bitan jako kod dece, kod mladih. Da, ali vidiš da je Evropa malo u sranju. Jema. Ali znaš ono, Jupiter je planeta slobode i putovanja. Dobre. I svega, ali zašto? Zato što to je pre svega sloboda kretanja. Znaš, imaš ti puno slobode, ovaj Pluton je najveća, to ti je sloboda da postojiš i da živiš. Šta ćeš više? Ne Pluton. Treba mi, da. A Jupiter je sloboda kretanja. Sloboda kretanja znači ono, imaš vizu, nemaš vizu, i ako si dobio, da li si imaš na 3 meseca ili na 10 godina, i gde putuješ, nisu sve zemlje jednake u tome, jer mnogo znači kad deca putuju, onda mogu šta? Iz Jupitera šire vidike, ekspanzija, razumeš, razmena, jeste, kultura, sve je mnogo važno. Ali vidiš, meni je recimo astrološkinja, ne mogu da kažem tvoja koleginica, moja žena je rekla svojevremeno da se pazi gužvi u arapskim zemljama. I tu sam ja potpisao, brate, bilo koju obalu od Crvenog, Sredozemnog, ono, Indijskog okeana, da idemo zajedno tamo, znaš, kao... Tamo su svuda gužve, mislim. Pa, brate, ja sam i upravo to i rekao, razumeš, ja sam proputovao, ono, uzduž i popreko ceo svet i znam, ono, znam šta mi prija, i malo pre kad si pomenula to Italija, ta energija, meni to najviše prija, to njihovo, znaš, kao dobacivanje... Ćao! Da, dobacivanje ribama, ćao, jedemo sladoled, jedemo picu, pijemo kafu, ručamo, ne, sednemo na motor, sednemo u kola. Jeste, to mi strašno prija, ali to može da se desi i u Beogradu i svuda. Ta klijentela, sad, hoću još jednu stvar, kakav, jesmo okej, okay, ono, s mozgom? Ko? Pa, ti viđaš mnogo više ljudi nego ja. A to misliš, ono, statistički? Pa ne statistički, nego kakav je utisak tvoj? Pa, jesmo. Jesmo, a? Jesmo, znaš šta, meni iskreno s vama dolazi neka fina klijentela u smislu da su to ljudi s kojima mogu ovako pričam kao s tobom, da me shvataš, potpuno opušteno, slobodno, šta je znam, znaš, nemam, verovatno ima i onih drugih, mislim, sigurno ima. Znaš, dobro, ne, nego te pitan, tvoj utisak mi je bitan, zašto u tebi se ipak po meni javljaju ljudi sa problemima. Yes. Znaš, mislim, ne znam da li oni očekuju od tebe da im rešiš problem ili ne, ali uglavnom, znaš, mislim, zašto bi te ja cimao ako nemam nešto što me interesuje. Znaš, u stvari ti si tu da gasiš na to, znaš. Znaš, ako ljudi uglavnom vide sve, znaš, ono, svako ima neki svoj tajming unutrašnji kada je spreman da nešto preduzme, da li treba, šta god daje. Znaš, i onda dok to ne dođe, taj trenutak, ta raskrsnica dok se ne desi, bukvalno, on ostane u tom stanju razapetosti, koliko god može da izdrži, razumeš, dok se ne desi taj preznak. I onda, hoću ti kažem, ja mislim da dok smo razapeti između nečega, možemo malo da izađemo iz vinkla, da ispadnemo, da me shvataš i tako dalje, ali u principu mislim da smo okej. Okay. Pa dobro, to mi je jako drago, razumeš, ali tako da nema veze. A čekaj, reci mi, ti radiš svaki dan? Radim svaki dan, praznicima, nedeljom. Brate, ono kod Rakstarija. Dobro, imaš svoj sajt na kome sam ja čitao zanimljive stvari i ti si sad dala na svom sajtu prognozu za 2023. godinu, i pošto će ovo biti emitovano od subote u 12 sati, aj ukratko, ono, će bude korone, neće bude korona, će bude putovanja, neće bude putovanja, će bude rata, neće bude... Moje mišljenje će biti, pazi, što se tiče rata, evo da krenemo od 12. januara, pošto to prvo ide, znači kad Mars krene direktno, onda će krenuti neki direktni akcije, pretnje, prepucavanja, prekidi svakih
tih da, mirovnih pregovora, da, ovo, da. Ono, ali suština je više u maju, kad Jupiter bude u Biku, jer on uglavnom rešava sve ratove podelom trgovine. Vidi, mene boli da je. Podelom teritorije. Ja sam počeo da zapisujem kod da neću imati snimljeno, dobro. Podelom teritorije, znaš ono kad se izdele, znaš ko čerče, ono mi sad uzimamo ovo, aha, vama, ono. Dobro. Tako da, Jupiter će sigurno nešto da izdeli, razumeš, da napravi, ne, e sad, da li će to dovesti do mira, ne znam, znaš, ali do okay, nečega, okay, svakako nešto se tu ovaj, dešava tad. Najopasniji mislim da je kraj marta, april, maj, u smislu tom kao sukobi na svetu, mm-hmm, kod nas ovde, mislim, vidiš da opet se poteže ovo pitanje dole i juga. I dobro, ali ostalo. Pitanje, ali znaš kao u eri dezinformacije i lažnih vesti, pošto ti si radila u medijima, znaš, mm-hmm, dobro da ja i ti sad možemo da smislimo u sekundi 15 lažnih vesti. Može, znaš, ja stvarno nisam siguran da to nije neka igra. A opet s druge strane, ko mi daje za pravo da ne budem siguran da to nije neka igra, onda gledam, ne znam, na Pinku, onaj stručni štab što svako večer malte ne gostuje tamo pa nam mrači i širi paniku među ljudima, a s druge strane onda gledaš neku najnormalniju krizu, yes, ili seriju. Naš prosto informacije su već previše, prešle su svaku meru, svaka granica je sa tim lažnim i ludačkim informacijama pređena i mi treba da nađemo neku svoju meru u svemu tome. Zato ti ja pitam, znači to... Jeste, ali hoću ti kažem, uvek kad je Mars u raku, on je tu na svake dve godine, uvek kada je Mars u raku, imaš ti neke građanske, da, ratove, sukobe ovde, onde, manjeg ili većeg, naš, ono, širine, da, kako se to već kaže. Evo i ovi tvoji kolege kažu, ali svet kako ovi... poznajemo više neće postojati u 2023. godine. A oni su možda mračni, ja sam pozitivna. Pa dobro, ali ti lepo to savješ, nešto, da, ona ti sa osmijekom kaže, yes, ćeš da nas rokneš otprilike. Pa ne može, brate, mislim, mora da postoje dve struje, ne može nikad jedna, razumeš, i moći uvek na jednoj strani. Ok, to je od uvek bilo, moć je moć, ali uvek imaš i ovu drugu, znači, da, koja traja i koja postoji. Ne, ali sva što smo mi doživjeli, tako da tvoje sve, ne, bre, sve što ti pričaš ima smisla. Energija je obnovila se, preživjela i preživeće i ide, jest, dalje, a ovi su doterali do kraja i nema dalje. Nema dalje. Misliš prosto da je to. Znači, ona, pa ne može, znaš kada je kraj? Kraj je onda kad je bio kvadram Rimskog carstva. Kad sudija svira, da. Znaš, ono, da, nema dalje. Deći, idemo. Da, gotovo je. Kraj. Da. Ima čak i ta teorija da ljudima uopšte nije potrebno da zarađuju više od 3000 eura mesečno. Znaš, jer svako ko zarađuje više od 3000 eura mesečno, on ne zna šta će s tim parama, on nema to. Sad dolazi do tog nagomilavanja nekretnina, neko će da ima 10 stanova, ti ja nećemo ni jedan. I onda će tu neko ludilo da bude. Ali to sad nema veze, znaš, pazi, mnogi bolje ne nemaju. Meni se sviđa, opet će onaj del bolizam da dođe. Ja sam 30 godina, znači mi imamo ono što ono, dete, moj muž i ja živimo na Zvezdari, razumeš, super, sve. Što ti fali, da. Ništa, upravo to ti pričam. Znači, super, ali ja volim taj drive, meni taj, znaš, to bridi, to ide. Menjamo to te, se. Znaš, ali volim to da znam, znaš, da neću da se plašim. A zašto? Mnogo mi je lepo što se nema plašim. Pa čega, brate, da se plašim? Pa ne, ono kao, evo kako će sutra, jesi razmišljala šta će sutra. Nisam ni od danas, pa evo ja, me danas. Evo, ja ću kao stari gospodin da ti kažem iskustveno, ono, nema straha, nema potrebe, znaš, ono što si malo pre rekla da ti se čini, bukvalno ti se samo čini, pošto, znaš, mislim da čovjek što je stariji sve ima više nekako oprezniji sam, ranije sam srljao, ranije sam lupetao, sad kažem ti nešto tako nešto iskustveno, pa ja bi da kažem nešto da osudim nekoga, a nemam, nije fair. Znaš šta sam primetila, sad kad smo pomenuli strah, pa pitaš me za to, statistički kakvi smo s glavom, znači, činjenica, više mi dolaze žene, naravno 80% do, su žene. Zato što su žene bile pametnije biće. Ali strah od smrti. Strah, aha, od smrti znači da šta god rade, stalno imaju nekakve prinudne misli, razmišljanje o tome, u smislu da će nešto se desi ovome, onome. Znači, to je neverovatno. Ali to je logično, brate. Mnogo toga ima. A zato što je logično, dve godine smo maltretirani informacijama i svime i drugo, naš drugačije se ljudi plaše. Ja znam, recimo, moja žena ti je privrednik. Mali, ono, kao, kako se zove, preduzetnik. Da, pa. I ona je imala koronu u aprilu i njoj je ta aprilska korona rezultirala udesom na poslu ideća 3 meseca. Pošto je ona lider njene firme, razumeš, i onda ona nije mogla se izvadi iz toga i onda naravno da se on ne raspoloži, naravno da se ucrni. Međutim, sad se je prošlo, evo, Šajla Lajla danas je ono, da,
sve smeh i to. I kažem ti, ja, i koliko god puta smo, ja sam bio bez kinte, ja sam išao na to zračenje, vrate, morao sam se švercujem u autobusu, nisam imao za kartu. Do momenta da sam imao da. Jako puno. Samo je moj problem što sam to potrošio i što nisam čuvao, što kaže za crne dane. Ali šta će mi? Niko nije pare odneo sa sobom. Što bi ja ljudima poručila za 2023. Da se dogovorimo. Znači, uvek sam za ono, ja sam isto poznak vaga. Znači, ono, da se dogovorimo. Znači, da ukinemo strah od smrti. Znaš, treba, za godinu dana, znaš, ono, možeš da napraviš taj pakt sa sobom, da. Da kad ti dođe, jednostavno kažeš ne, to smo rekli sledeće godine, ove ne. Znaš, da, ono, nemoj danas, kao aj beži. Not today, da. Nemoj sreći, nemoj danas. Što bi bio, ima onaj vic, kada ono, dođe smrt po dedu, znaš, on, pa, da, on, kad da. Deda beži, pa uđe u obdanište, pa kao, ovaj, sedne s decom ruče i ovi ga kucne po ramenu i ovi kao, a ne mogu sad da lucam, on kao, ajde lucaj, lucaj, pa. Pa. Super je. To neće, ne možda mu puno. Ja sam se to da se smijemo smrti, ali, znaš, ne, u tom smislu, znaš, to je energija, to je isti oblik te energije životne, znači, normalno, to je isto, znači, da malo više živnemo, da mladi, znači, umjesto na Instagram malo slušaju dobru muziku, imaju, brate, i ovaj Spotify koji je do jaja izi. Spotify je super. I ono, brate, nađeš, ako ti treba, imaš nekog starijeg, pitaj tamo šta da slušaš jer se osjećaš depresivno ili se osjećaš ovako. Ima muzika za sve. Čoveče, ti shvataš, ja slušam ono, kad recimo pišem nešto ili nemam pojma, ja imam onu kontraforu, ja puštam muziku koju ne volim. Aha. I onda ono, stvarno, moje, nešto, mene su zvali stalno, ono kao, Duda ima kao svoju playlistu, Ramon, Sex Pistols i ja sam Zlokić. To mi je bilo ceo život, su me zajebavali za to, da, pošto ja stvarno slušam sve živo i sad sam počeo slušam sve dalinke u poslednje vreme, da. Ali ne zato što sam tužan, nego zato što kao, ne znam, moj Safet je sajo sadla ili joj sad ja razmišljam, čekaj, što ona njemu peva, znači on je nešto, znaš, njoj dobro uradi ili ono mujo uđe pa zamandali vrata, pa kao, znaš, kao, sad sam došao, sad ću da te karam. Da. Znaš, i onda me tu, u toj pravi istoriji tog nekog lirizma ja nalazim gotivne stvari. Mnogo su mi lepši lirski momenti nego epski momenti. Znaš, ili epski momente sad u ovo vreme vezujem uz Kristijana, brate, znaš, kao sad smo svi postali Kristijani, ono, znaš, ono, puca jedan na mene, ja skočim salto nazad. Pa me pogodi jedan ovde, ta-ta-ta, pa ovaj ovde, ta-ta-ta-ta. Znaš, kao čoveče, postali su, znaš, ti ljudi, jebote, ko ih je našao, znaš, a nije si imao jednog po kraju ispred samoposluge sedi, pa se ti kao zezar snimao, ono sad su počeli da budu ono kao javne ličnosti, tako yes, ljudi. Da. Znaš, a opet s druge strane, ti imaš dešavanja poput nekih festivala, poput otvaranja izložbi, poput koncerata, gde ti vidiš milion gotivnih ljudi. Jeste. Znaš, i kao to. Svi su ono, kao ura, idemo, ajmo da se zezamo i kao to je to, nadživeći ovaj duh. Ali ja sam sigurna i mislim da će toga samo biti još više. Znaš, evo juče prolazim, kupujem pljugi na trafici i prolazim još i vidim nasama strana Nina, ovog novog, Kralj Čačka, znaš, baš zato sam ga valjda i pomenula ovoliko puta. I uzem, znaš, pročitam intervju, razumeš. Inače ne kupujem, zadnji put sam kupila, mislim, kad je bio Johnny Štulić na naslovnoj strani. Dobro. I on tu pominje kako, ne znam, snima neki dokumentarac za RTS, pa će biti koncert, pa ovo. I ja tada to dobijem, nešto ko ima nade, znaš. Mm-hmm. Jer poenta jeste da takvi ljudi budu sve više vidljivi. I da ovi što su se sklonili, znaš, ima mnogi ljudi koji su normalni ovako, znaš, ko ti, ja i sve to, ali gledaju svoja posla, idu te neke agencije, rade, idu kući, razumeš? On joj je dosta. Moram malo da pričam, znaš, i kad neko lupeta nešto, a moraš da budeš taj stan, kažeš, ajde vidi da li sam tamo. Da, ja i zapamti da si stavio, pa ću da dođem. Mora da se, znaš, da ne pustimo njih da se prelivaju. Jer to je ta poplava, znaš, ovom pustiš malo se prelije kao budeš kulturan, u stvari džaba, znaš, mora se postaviti ta, nije ni granica, to samo onako, njima se malo probudi stid. Jeste. I ćao. A to što se ljudi vezuju sad tu po znakovima, razumeš, sad mene to interesuje. Kako sad ja, ti si, šta si ti? Strelac. Da, ti si strelac, da, šta bi drugo. Strelac. Ti si strelac, a ja sam ceo život imao posla sa ženskim ovnom. A meni je majka bila ovan, žena mi je ovan i najbolje drugarice su mi bile ovnice.
Tako da ono, naš, postoji to nešto kao lav i ovan, kao nisu... To bi rekli, ti produži život, znaš, jer su ovnice su tu da ti drže mladost muškarcu, znaš, to je sunce u ovnu, to je muškarac mladolik. A jeste, šta bi fali, vidiš. Malo mi sam ovaj... Znaš, ide tu i ono, ide tu i onaj egoizam, narcizam, sve. Da, dobro, nema veze. E, ali šalim se, u svakom slučaju, mislim, sigurno ti odgovara po energiji, znaš, i tako dalje, ali point je kad gledaš to stvarno uporedno, onda gledaš to sunce kod žena, znaš, jer to si ti, znaš, Mars i sunce, znači... Meni je sunce u prvoj kući, ili tako beš? Ne, ne gledaš svoje sunce, nego gledaš njihovo sunce, znači tvoje žene sunce si ti, znači iako si ti to... Pa šta bi drugo bio? Sunce u ovnu, razumeš, ona ti stvarno produžava život i donosi ti te fajtove i razne situacije, ono gde ćeš moraš da stvarno i ući u neki fajt, razumeš, sa tim ono, pa biti na početku više puta, pa od nule krenuti više stvari. Pa možda izidati kuću od nule, razumeš? Ne, ali to sve sediš ovo. Ali hoću ti kažem, to si ti. A ona u tvom horoskopu je mesec. A, ja sam sunce u njenom. Čekaj, zapišem, to ću večeras da je prenesem, pošto neće moći da ona sunce u njenom. Dobro, a ona mesec u njenom. A dobro si se tražio, to znamo po tome što ti je to i, šta se rekao, mama... Da, mama, supruga, drugarica. I još ne, i drugarica, znači, ti si kod svih to isto, znaš, ono, da budem isto prikazan svuda. Znaš, nismo uvek isto prikazani kod svih, razumeš to. Ne, ali meni je sreće, ceo život dolazilo od žena. Majke mi rođene, sad neverovatno, znaš, kad kažu kao da li postoje muško-ženska prijateljstva, i tekako postoje, pošto ja sam ti primjer za tako nešto, da li postoji ljubav, naravno da postoji, ja sam opet primjer za to, ali nekako, znaš, meni su žene oplemenile život i mnogo su mi puta, mnogo lepih stvari sam doživio od žene i ja strašno volim žene. I ja isto. To je neozmjeno. Meni isto su, i meni žene isto, da kažem, donose sreće. A imao sam ortake koji su mi stalno stajali iza leđa i koji su mi dosta toga ono i pomagali. Nisu mi odmagali, nego sam bio, imao sam tu sigurnost, znaš, nikada, ono, ja kažem svom sinu često, ono, moraš da vodiš računa kakvi su ti ortaci, znaš, kao, kad se desi sranje, ne pobegnu, da budu tu. Da, znaš šta, tebi je onaj Pluton i Uran u 11. Sećam se to, kad sam videla, a 11. ti je kuća prijatelja, znaš, i to su, ti si ta generacija, ono, devica, kad su oni bili u devici, i, ovaj, ali to ti jesu prijatelji koji se pojavljuju baš u debelim sranjima. Pa ne, jeste, mi smo imali sina. I one te vezuju, znaš, ono, kao nekad što je bilo triratno druga varijanta, znaš, onda... Ne, ali stvarno smo bili u žešćim nekad sranjima i na utakmicama. Jeste, i to vas onda poveže ceo život, razumeš. Jeste, ali one, znaš, ali dosta smo mi prošli toga, kako ti kažem, dosta ružnih stvari je prošlo, i narkomanija, i alkohol, i sve to je dosta nas, ali generalno ovo jezgro moje ekipe je živo. Znaš, kao nas, mi imamo taj neki duh koji je nas održao, nemamo taj dozvolu, nemamo tu dozvolu, znaš, da mene neki sentimental ili neko da me povredi toliko da bi ja sebi ugrozio zdravlje ili tako dalje, tako dalje. Evo ti, ovo sam ti. Da, nisi tu da se razpada. Evo ti, ovo sam ti. Da, pa znam. Pa to je to, znači tu su prijatelji iza leđa, to mi je bitno, da, majke mi rođene. Recimo, ima neka kinta tu za mene. Pa ne, ozbiljno, nema, ja sam slepaja. Ali kinta ti je kod žene sad. Pa ne bi bila nego kod žene, uvek je kod žene. Da mi 100 dinara. Ne, njoj ide sad kinta. Pa neka je, neka je živa i zdrava, zato što ona je osoba koja treba da radi. Ja strašno to poštujem, razumijem, ja sam lenjivac. Ne, majke mi, ja bih cijel dan tu da šala lajla, da ispijemo mi kafe, da ja tebe trkenjam, tako da te pitam. Ne, da te pitam svašta nešto. Ja, znaš, sad prosto ne mogu, pošto je ovo ipak javno, ne mogu sad da te pitam sve što bi te pitao, tako da... Jasno. Znaš, da neke stvari. Dobro, rekli smo, znači, osmeh na lice, jer ono, nema pominjanja smrti, bit će sve u redu, polomit će se ovaj odvratni sistem u kojem mi živimo. Ali tu nema pominjanja nego energija ne podnosi smrti, ne voli bolesti, ne voli to, energija, znaš, jer prosto to treba bude živo, znaš, i onda, ajde, kako bi bilo da se istripamo, svi naložimo na tu energiju, da je probudimo, da je dignemo kod sebe samih, razumeš? Naravno. I onda si svaki dan nekako nervi nisu više napeti. Pa i ne treba da budu, zato što ono, treba i mnogo knjiga da se pročita, mnogo filmova da se odgleda, mnogo serija, mnogo razgovora da se vodi. Ma najviše to. Najda priča. Filme može i preskučeš, nagledali smo. Ja volim kučkare.
to sam provalio, zato što ja imam kuće i onda šetam uveče i kučkari su najgotivniji. S kučkarima nema teških tema, nego samo lajla, lajla i onda ti oni nekako naš tu postoji od zidara do profesora univerziteta, da, svi su tu isti zato što imaju psa na povodcu ili bez, kao i ja, i ovaj, prosto, eto, tu su neke žvake koje mene strašno dižu i onda je meni to strašno lepo da pričam. I uvijek pomognem nekome, znaš, meni se dan sastoji u tome da ja moram jedno dobro delo da uradim. To sam odavno shvatio, razumeš, i meni, ja mislim da se dobrim vraća. To je to. Da, pa mislim, ne vraća se, nego ide tvoje deci. Pa to ja to tako kažem, kroz utešila si me strašno sa tim, znaš, sa tom srećom. Mnogi blagoslovi, znaš, koje mi, ja to tako zovem, znaš, ono kad neko ti pomogne, padne s neba, znaš, ono u sred neke Amerike, recimo, otkud. Hej, zato, evo sad sam baš to pisala, zato što sad Saturn ulazi isto u ribe, a to su ti, znaš, svi oni koji imaju neku braću, kun, otkud znam, dedu, koji ko zna kada otišu u neki beli svet, razumeš, i tamo osto, gradio mostove, pruge, šta god je radio, znaš, i sad se njima, kad je Saturn u ribama, otvaraju razne šanse, razumeš, da odu, da rade za tako neke velike firme, bilo da su one ovde, ali su strane ili su negde, i pitanje, mislim, ko će od njih povezati, da je to ta neka ista energija, obećano, da kažem, neka nagrada koja je samo dugo čekala da se desi nekom potomku posle 300 godina ili 200. Da, a reci mi samo to što sam malo pre promenio, pa si me, ne znam da li sam me čula ili nisi, pošto je nas dvoje ono, napadi logoreje. Sanja, hvala ti. Hvala tebi. Ti si meni, ono kao, kako ti kažem, ono, ti si meni lek, melem za dušu i neću da te menjam, idući godinu u ovo vreme se vidimo opet ovde, živi, zdravi, naravno nasmejani i ovaj, baš me zanima... Mogli bi i zajedno i kamponeski ja, malo da budete protiv... Nećeš, one, brate, mili, one, ono, onog treba, on je kao kamen u bunaru, kada upadne, razumeš, još je debeo, pa se zaglavio, pa treba čupati. Mislim, ja njega mnogo volim, ali on stvarno... Ne znam zašto ima tu potrebu da bude toliko... Pa nije to potrebe, to je, znaš, on to vidi, on to... On je Weltschmerzel, u stvari, on je jako teško... On je diagnostičar, verovatno, jako dobar, znaš. Traži gde je zlo, gde je ovo, gde je ono, gde je... Ne, on je Weltschmerz, znaš, kao njega to, on je, znaš, kao on to jao, samo da ne bude tako kao što sam ja rekao i to mi je ono, to mi je bez veze. Ti si drugačiji, ti si ono prepuna... Ne optimizma, nego prosto racionalnije po meni. Uopšte mi neće faliti ako se nekom nešto i desi loše, a da ja nisam rekla. Ma boli to. Ma mislim, slušaj, nisam Pentagon. Ne, nisi, nema faj, ti si samo ona Aleksandra. Tu sam više, znaš kako, ja verujem u to da kad pokreneš pozitivne stvari kod sebe, znaš, svako od nas, i da ja bacim fokus na dobre stvari i na ono što mislim da čovjek stvarno može da digne. Da. Ja stvarno verujem da negde u nesvesnom se onda to pošiba sa onim lošim, razumeš? A naravno, to je uvijek tako. Aleksandra Sanja Perić, žena koja je ono, iskoristite ljudi, pobogu, ono, žena radio. Žena radio, gledam u kameru, Uraš, dobro, Uraš mi pokazuje, gledam u kameru, pošto mi je tamo konjukcija s mesecom, znači, ne znam ja. Iskoristite ovu pamet i ovu elokvenciju i ovaj glas pre svega. Želim vam svima sve najbolje u novoj godini i da se vidimo iduće godine u ovo vreme, znači da preživimo i da doživimo 24. godinu 21. veka i previše, brate mili. Ja kad pomislim, ja kad sam bio klinac, ja sam stalno razmišljao koliko ću godine da imam kad bude bila 2000-ta. A 2000-ta je bila pre toga nego što sam pomišljao kad sam bio klinac. Kad će da bude 2000-ta? Ono kao koliko... Smorio me Milutin Petrović, redite, razumeš, on je rekao, znaš da je 1. oktober bio pre 22 godine, a mi ćemo za 22 godine da imamo 82 godine, nešto u tom fazonu mi je rekao, ja sam bio u fazonu, idi pre čoveču pizdu materinu, znaš kao, da, e, to ti je ta fora, znaš kao, ja imam tu foru, to računanje vremena, jer sinu je od ortaka Ćale umro u odelenju i onda je rekao, tata, ti si najstariji od svih tata tamo. Ja sam rekao, stibre, normalno, da vi kako izgledam, pogledam tamo savijeni do zemlje. On kaže, ne, kao ti si najstariji. I onda sam ja počeo računati, kad mi bude sin imao 20 godina, ja ću imao ovo. To sam ja radila isto. Pa, znaš, da li ću se ikada rasteretiti? A onda, sad kad mi je čerka porasla i kad je postala devojka, tu sam prestao da razmišljam o godinama ili ono, kao, znaš, mojne da budem deda jeba. Ne, ali sve u energiji, sve u duhu. Ne, ja mislim da... Kako se ko osjeća, ja mislim da je to, znaš, kao gledaš ti kao, ne znam, dokumentarac o Stonesima jebate. Znaš, kao sad neki Kate Richards koga je ono, sahranili su ga pre 30 godina, 40, ono, i onda on objašnjava droge.
kaže, ljudi, da. Nisu teške droge s razlogom se zovu teške droge, nisu za svakoga. Znaš, kao, ja sam prestao kao da ih ono, konzumiram pre 30 godina, ali kao, znaš, nije sve za svakoga. Znači, ako svako od nas nađe svoju meru i ako svako od nas bude pristojan, bit će nam do jaja. Pa da. I to je poenta svega toga. Hvala ti puno, hvala ti od srca. Bio je ovo poslednji podcast u 2022. godini, treći svet, Uroš Bogdanović. Čovjek, kako se to zove, ono, Fahrenheit 47, ono, nadam se ti ništa neće izgoreti iduće godine, Sanja, tebi i tvoje porodici i svima oko tebe želim puno sreće, a meni najviše, naravno. Ćao.